dobrodošli, prijatelji moji. Dobro. Ćao. Dobro vam noć, dobro nam došli. Ali ovo je već uključeno, failovali si. Pa da. Dobro, nekad je uključeno, a nekad to je, da ja ljudi upalim. Nikad ne znaju šta mogu da očekuju od tako nas. Je. Ta neizvesnost je genijalna. Pa ne želim da budem uvek tako predvidiva i da vrištim, jer onda to... Bitno je, najbitnije je da radi sve, naročito zvuk. Nadam se da radi, ali čak ako ne radi zvuk, radi slika i ljudi mogu da vide tvoje naočare koje si najavio u našem podcastu. Evo, sad ću malo da pogledam u sve kamere. Toliko si najavio i opisao reakciju tvoje majke da sam ja očekivao mnogo veći šok. Yes. Da, dobro, dobro. I dalje ne zadovoljavaš kriterijume za naočare serijskog ubica. To koje su naočare serijskog ubica? Dupli Mostićov, tako. Dupli Mostić, tako da. Znaš da je... Tako znaš, da. Ili je ono serijski ubica ili nešto još gore. Uh-huh. Mada ja sad kad te gledam tako malo više, možda bi mogo da bude i s tim naočarima serijski ubica. Pa što, to, ja imam takvu facu samo, nije to do naočara. moguće. Dobro. Zato moraš češće da se smeješ. Mislim, nije kao da se serijski ubica ne smeje. Razmišljam da mi ovo budu naočare za popkast, tako da nemam pojma. Javite šta mislite. Ja samo da ti kažem da ti je sistem u kojem nas pripremiš na najgore odličan, zato što kad si ušao, ja sam bilo u fuzonu, uopšte nije toliko. Pa dobro, šta normalne naočare? Da, skroz ok, slažu ti se s kosu. Ja sam više mislio da će biti reakcija nešto tipa baš kidaju, do jaja su, ono, prelepsi i tako to. No, ali, dobio prelepsi, si samo ok. Da. Prelepsi baš kidaju. Ako postaneš, okay. Ako okay postaneš serijski ubica, seti se sam ja rekao si prelep. Kad budeš birao ovi koji su ćutali. Dobro. Ja sam ti rekao da treba samo da se smeškaš. Tako da, ubi me smejući se. možemo odmah na početku da se zahvalimo svima koji nas podržavate na Patreonu i YouTubeu i da vas pozovemo, ako do sada niste, da se subscribe-ujete na naš kanal. To nam je jako važno. I da vam se zahvalimo što ste kupili našu knjigu, news knjigu, mm-hmm. U velikom broju izgleda. Jeste, ja ne znam da li je slučajnost, ali bukvalno nekoliko dana nakon što nam je izašao posljednji popkast u kojem si ti na prvom mjestu pričao našoj knjizi, zvali su nas iz Lagune da kažu da se sprema 10. izdanje. To je taj oprah efekt koji sam želeo da... Jubilarno 10. izdanje. Znači, ako sad malo još pričamo, možda bude 11. Ne, mislim da uspeo samo jednom, nije ni oprah u fazonu svake nelje pričao. Ja, aj za jedno 3-4 popkasta ćemo ponovno. Da. E, pa dobro, ali kad smo već kod knjiga i nekih izdanja, da pohvalimo našeg prijatelja Manča koji ima knjigu za decu, zove se Povratak u neobuzdaniju. To je knjiga koja se sastoji od 13 priča koje su pričali domaći autori i ono što je mnogo lepo jeste da ako kupite ovu knjigu, pomažete opremanju dečjih biblioteka. Strava priča. Ako kupite news knjigu, pomažete prodaj news knjiga 10. izdanja. Pomažete nas. Yes, ali onda od tih para, recimo, koje ja dobijem od newsove knjige, ja opravim svoju privatnu biblioteku, tako da i to negde je okej. Okay. Pa, pošteno. Može i tako da se gleda. Negde pomažete dečje biblioteke, negde pomažete Dražiće. I ja sam nečije dete, molim te. Jeste, tako da vidite šta vam je bitnije. Šta je preče? Dobro, i želimo da se zahvalimo na podršci našem drugom prijatelju, a to je Converse. Evo ga i ovde na majici. Sad si se sretala. 3/4 ispoštovalo. Ponela sam. Ponela je majica. Ali to se računa. Zaboravila da obuče. Izvinjavam se. Pa bilo je previše dešavanja. Hteli smo ove nedelje da vam obratimo pažnju na neke neobične modele patika koje možda onako nisu kao konvencionalne patike za muškarce. I meni se to sviđa, zato što stalno kukate kako za vas je simplifikovano. Vi nemate tako stotine nekih stvari ko žene. Ko kuka? Nikad nisam kukao. Nije, ne kukamo. Moji neki nego... muški prijatelji... Meni je ovo previše izbora, moram ti kažem. Ja, ako sam kukao zbog nečega, to je zato što imam previše izbora. I to previše često budu ružne patike. Vama previše, je... previše ružne patike. E, pa ove patike, ovo koje ćete sad vidjeti ovdje, na primjer. Ajde, evo, sad vidimo ovdje patike i objasni mi, ti kažeš muške patike, a sve vrijeme mi piše ovdje na sajtu unisex. Pa, zato što su i muške i ženske. Znači i muške ali patike. Ali meni se zanimljava ova velika platforma, šteta što više ne igram basket, možda bih mogao da lepo zakucavam da sam 20 godina mlađi, da sam toliko platformu imao. Jer, znaš, ranije je bila priča kao patike koji imaju vazdušni đon, kao možeš više da skačeš, mislim to kad smo imali 12 godina. To stvarno platforma ili samo tako deluje? Meni deluje da je onako deluje malo džombasto. One samo deluje džombasto, one su onako mekane, ja imam džombice, vi znate, ja volim da možda kucaš sa njima. Zakucavam generalno,
životu. Okay. Ali hoću kažem da je mnogo udobno, mnogo je udobno. Znači, nosila sam bele ove starke s platformama sad u Hamburgu i šetala sam po ceo dan i uopšte mi nisu bolele noge. Dobro, ajde, nemoj više se hvališ. Bila sam u Hamburgu, bila sam u Hamburgu. A prihvalit ću se posle. Za 4 mjeseca. Onda kad sam bila u Hamburgu... Ajde, više stvarno. Znači, najavila sam, ja ću posle kad pričamo o muzici, da pričamo o svojoj muzici. O Hamburgu. O Black Easima, samo da znate. I naravno kako je bilo. Može, može. Eto, to je to, smo pomenuli sve, jesmo. I možemo da krenemo od serija. Možemo, baš smo profi. Jesmo, jesmo. Viktor, šta si gledao serija? Ja, znao sam da ćete to da me pitate. Pa, moram da kažem da ove nelje nemam seriju. Prepustio bih štafetu nekom drugom. Ja ću se odužiti tako što umjesto serije imam dve knjige. To je lepo. A i ti ideš na more sada, pa ćeš na moru moći da binđuš. Da binđuš dve da, serije. Da, kako na ne, na moru ću samo da gledam serije. Mora s malim detetom. Platit ćemo ti roaming. Dobro, hoćemo onda da krenemo od serije koja nam je zajednička tema meni i Nenadu, koju ajde, smo gledali. Ajde, odmah možemo. Mi smo imali tu privilegiju da se posvađam. Da pre podcasta čujemo vaš mali sukob mišljenja o toj seriji, pa smo rekli čekaj, stanite, to sačuvajte za podcast. Da. Sukopčić je sada prerastu u rat. Jeste. Ja, postoji mogućnost da nekom trutku skočim i Nenadu iskopam oči, ali sve okej. Okay. Znači, Nenada, pričamo o seriji koja zove The Idol. Nenadova je to apsolutna anti-preporuka, a ja nisam toliko anti, imam i tekako reči kritike, ali mi nije ni katastrofa. Moraš da uđeš više u ulogu nekoga kome je top serija. Da, ne može se ograđati. Znači, da bismo imali clash. Znači, ti kažeš serija godine, ti kažeš sranje godine. Da. Izvolite. Da. Ne čekajte, mogu baš da kažem sranje godine, zato što smo tek na pola godine. Sranje ko pola godine. Ko zna šta će sve da izađe do kraja godine, ali dosta diskutabilna ja serija. Ja kažem čisto da bismo imali veći konflikt. Pa izvinite, ali ne mogu da branim, stvarno ne mislim da je serija godine i da je hit. Ajde da vidimo kakav će ovo biti konflikt. Znači, šta mi se... Oćete paš najgori konflikt. Gluma Lily Rose Depp mi je cool. Da li možemo se složiti oko toga? Je li to u srodstvu sa Deppom? Jeste, to moja čerka. Ma ne mogu ja to tako da gledam, znači meni je... Tema, znači, krene dobro, znači ima 5 epizoda, prva uopšte mi nije toliko loša. Ma što o čemu više... se radi? O čemu se radi? Radi se o mladoj, kao perspektivno, jel te, pevačici, koja je posrnula u jednom trenutku nakon smrti svoje majke, koja je umrla od raka. I ona je doživjela neki nervni slom i mi je vidimo sada, na primjer, godinu dana nakon svega toga, ona pokušava da se vrati na scenu. Kao Britney Spears. Kao Britney Spears. I dobro, postoje neke, mislim, postoje u seriji neko pominjanje te vrste. Jel se drogira? Malo, ali nije u fokusu. I ono što mi jeste zanimljivo i što mi jeste privuklo pažnju, jeste taj sjebani svet koji celog tog showbiza i koliko je to sve nemilosrdno i užasno. I koliko je nekako i licemerno što je saznaš iz razgovora tih menadžera, oko nje sad stotine nekih ljudi koji sad tu nešto se pitaju i kako će da iskoriste ovu priču, kako će da iskoriste onu priču. Gde se stvar lomi? Ona upoznaje nekog tipa koga igra Weeknd, koji je jedan i od kreatora serije, uz ovog Sema Levinsona koji radi Euforiju, ako se ne varam. Taj lik je kao neki menadžer kluba, ali je vrlo jedna manipulativna ličnost koja sada sa Lily Rose Depp razvija neku vrstu, sorry, ne neku vrstu, nego sadomazohistički odnos. Na to dodajemo i da on uvlači neku kao svoju ekipu koja kao sad komuna živi u toj kući. On je sado. Jeste i malo je mazo. A čekaj, on se uvalio kod nje u onu gajbu. Jeste i on joj zapravo pomaže da ona napravi novi album, jer ona ima taj neki single koji treba da izađe, koji treba da je pomogne da se vrati na scenu. To bude kao neki veliki comeback, međutim to je neki bullshit. I onda on dolazi i zapravo njihov odnos kreće se razvija u tome da on joj pomaže da otkrije novu sebe. Usput saznajemo još neke stvari, da on ima neki abusive odnos u životu, da ne otkrijem koji i tako dalje. I sad sve te stvari su same po sebi onako zanimljive za videti. E sada, kako je odrađeno, vrlo banalno u masi situacija, ali ima scena kada ona kaže thank you for taking care of me, gde sam ja u fazonu ovo mi je, ima i cool momenata, samo prosto kada sve overall staviš, nije ba, i kraj je, bože mi sačuje. To je znači najbolji moment u seriji bio. Pa zato što je bio najbrutalniji, jer stvarno... Znači, ima jedna dobra rečenica u 5 epizoda. Čega, zato što dolaziš u situaciju da se u 5 epizoda, u stvari u 4 epizoda... Znači, izvini, gotova je sezona, 5 epizoda. Da, da. 6. Kako 6? 6. Pa ja...
E, pa ne, gdje pogledaj tu posliju koja je najgore zapravo. Ne, koncert je finale. Pa, 6 epizoda ukupno imam. Da, sam. Možda sam ja pogrešno bila. Ono što je nekako što ti stvara mučninu i nelagodnost jeste što sada taj lik koji igra Vikend toliko nekakvu moć ima na njima da zaista postaje sada šta god im kaže da urade, ovi likovi urade. Oni su beskreno talentovani neki mladi muzičari iz sjebanih isto pozicija. I on izlači iz njih, hajde da kažeš, najbolje, ali metode kojima to radi su vrlo sjebane, brate. Znači, uopšte ti nije prijatno, muka ti je dok to... A kako Vikend glumi? Svi su užasni. Pa, ne... Da, meni se iskreno nije dopalo. Nije mi se dopalo od njegove stilizacije, ono, kao kako su mu generalno lika napravili s tim nekim repićem, njegov stil, način koji se ponaša, ne. Ali Lily Rose Depp mi je cool, ona plavušica koja mi je isto cool, onaj crnac koji ima onu plavu jednu obrvu, isto mi je cool. Ja nekako nisam uspeo da gledam tu seriju tako kao ovim je okej glumac, jer nekako je sve kao celina postavljeno jako banalno i bukvalno sam u fazonu, jer me zajebavate ljudi ono dok to gledam, i setio sam se... katastrofe koja je bila ono 50 nijansi sive kad se pojavilo. Da, da, da. Ja sam mislio da je to neki vrhunac tog krinđa koji neće bude nadmašen skorije, ali ovi ga šiju onako za dve dužine. Ja baš to nisam. Baš jako su nadmašili ono kao taj nivo krinđa. Tako se recenzira. Ja baš to nisam to tako vidio. Meni je bukvalno neprijatno, razumeš, koliko su oni svi kao nekako... isfolirani, ali to je neka karikatura, ja to ne mogu... Ali oni, ja i tako i zamišljam te likove. A ja ne, ja mislim, imaš ti, znaš, serije koje prikazuju tu industriju na dosta realni način i sam manirizam njihove glume i Vikend naročito je loš u tome, taj manir njihove glume je užasan, razumeš, bukvalno mislim da kao da je neko htio da pravi parodiju na takve serije. Imam utisak malo i kao ova nova sezona Sex and the City. Jo, to nisam još uvek krenula, to ću da sledeći. Da je kao, nisi siguran da li parodiraju temu ili se ozbiljno njome bave. Čekajte, moram pitan kako, evo ja sam danas, bukvalno sam danas uzeti da gledam prvu epizodu i stigao sam tipa ono, na pola prve epizode. Mene postala recimo ovako ta cijela estetika malo na Miley Cyrus, na njeno. Da. Ta lepa gajba, da. I ona me fizički podsjeća malo na nju, ali ima to neke sličnosti ili je to samo vizualno i ta njena kuća otprilike? Ima sličnosti i sa Britney Spears i sa Miley. Kupiš ti tu neke reference? Ja se slažem sa tobom. Meni, na primjer, isto smeta što je sve mnogo zbrzano. Ti u tih 5-6 epizoda ne vidiš razvoj od tačke A do tačke B u kojoj se ona nalazi. I onda dobijaš da nekako likovi budu karikature. Više nego kao sada više slojne ličnosti. Meni, na primjer, u cijeloj priči uopšte ne vidim poveznicu sa... Da, izvini, 5 epizoda ima. 5. Ja sam nešto permuto. Meni uopšte nije toliko bilo to 50 nijansi sive, nije mi bio taj cringe, ali mi je bila bespotrebna seksualizacija samo ženskog lika. Ja vam se kunem, ljudi. Ja ne znam kako izgledaju Vikendove grudi, ali mogla bi da vam nacrtam kako izgleda njena bradavica. To je toliko kontrast... Očekaj, ali zar nije u tome neka i ono kritika showbiza? Okej, ako je to tako, ali... Mislim, pretpostavljam da je zato. U posljednje vrijeme previše, znači ja nemam problem sa scenama seksa u serijama, filmama, šta god. Ali da je to nekako urađeno, da to zaista ima dodatnog smisla. Ovde nije da ga nema, njihov odnos počiva na sjebanom seksualnom odnosu. Da, ali ja mislim da su oni time samo hteli da privuku pažnju publike na isti način na koji je to hteo 56 of Grey. Da. Apsolutno to samo vidim u toj... To je pretjerano i seksualnosti. Zato što a nigde nikad se ne vidi muški pišalinko. Ma ne, pa kakav muški pišalinko, ne vidiš mo, ja nisam u dupe videla, bre. A što to, baš mi je ni u 50 Shades of Grey nema pišalinka. Ne, pa ne znam sad baš detalje, ali mislim, vidiš ti ovog lika, golog i sve to, kao nije to, kao samo da je fokus bio toliko na ovoj devojci. Ne znam, meni je to toliko bilo pretjerano, pritom...
znaš, neprijatno u nekim situacijama, ali onda se zapitaš, ok, ali ona je kao lik u toj seriji, predstavlja sebe u nekom trenutku kao objekat njemu. Pa ajde, mogu da razumem tu vrstu objektivizacije žene, ali u nekim... Ali serija počinje, koliko sam ispratio, kažem. Tako je. Ona insistira da se slika gola, ona sama hoće da se slika gola, dakle, to je kao njena odluka. Ma da, ali ovo kasnije, jer ovaj Sam Levinson ima te momente da kao u nekom trenutku iz serije kao krene bukvalno spot za pesmu, razumeš? I sada on u tom spotu za pesmu, mislim, razlači isključivo žensko telo. Jesam... A zar nije, izvini, isto tako u Euforiji? U Euforiji u drugoj sezoni pišolinci na sve strane. A, okej, okej, dobro. Ili drugoj, trećoj, koje već. Ali meni baš, to ste da pitam malo pre, i meni je Euforija vrhunska serija. Mm. Kako je isti čovek nakon takve vrhunske serije uspada napraviti, ako se složimo, recimo, s njim? Tako što je u pisanju učestvovao i jebeni Abel Tesfaye, poznati kao Vikend, koji očigledno ne zna šta radi kad je u pitanju pisanje serije. Znaš, on... Znači, mislim, njega ćemo da krivimo. Da, ja nemam drugo objašnjenje da se on trpa u ceo taj proces kreiranja serije, mislim, ima još jedan koautor, mislim da ih je trojica. Reza Fahim se zove. Ne znam za ovog trećeg koji mu je background, ali očigledno oni nisu dobar, bar meni nisu bili dobar spoj, jer nekako ovaj, sam kostur serije, priča i to bi stvarno moglo da bude ludilo. Ono super da je izvedeno kako treba. Ali meni je to bukvalno ni gluma, ni taj način ovaj, izvođenja svega toga, dijalozi, sve mi je tu ono prilično loše. Jel serija, pošto početak proveva malo i neki humor onako da. U tragovima, cijela serija ima to? Pa više kao iz... Možda, ima ga u stvari, ali ne kao sad da bismo bili smešni, nego smeš se likovima koliko su glupi i koliko su banalni za neke stvari. Da, ne znam. Da, meni je ono, ja sam skoro naletao na Netflixu na neku kolumbijsku seriju, pustio sam da gledam i to je ispostavilo se kao sapunjara, ono, baš sapunica, koje ja nisam video, ne pamtim od kad, u tom formatu. I kao sve vreme sam u fazonu, što mi je ovako čudno, što mi je ovako neprijatno da gledam ovu seriju i onda shvatim da je sapunica. Ali trebalo ti neko vreme. Ali ne, nije... 57. epizoda. Ali to je sapunica u maniru, ono, sapunica 80-ih, 90-ih, ali ne one latinoameričke, nego baš one više američke fazon sapunica. Dobro, reci koja je serija, bar možda si... Ne mogu setim kako se zove, naći ću, zaboravio sam, mislim, priča isto kao zanimljiva kad krene, neka devojka, mislim da se zove Fake Profile ili tako nešto. Devojka koja se dopisuje sa likom preko društvenih mreža, ovamo ima nekog bivše koji je stokuje i proganja i onda ovaj je složio neku priču. Izvini, kako klikneš na to? Samo je bilo prvo na Netflixu. Znaš ti šta si imaš na Netflixu? Baš imaš dosta velik izbor serija. A na tebe rade ove što izbace kao ono trailer, ono pa, zavisi, cover fotku. Zavisi, ovo me je odradilo i kao rekao, ajde da vidimo čemu se radi i kao to kad krene, delo je kao pričica simpatično, ali nekako što više gledaš sve vidiš da je to prosto ono najgora sapunica i u nekom trenutku sam prestao da gledam, ali ne zato što mi kao što je sapunica, nego zato što prosto imam taj osjećaj neprijatnosti koliko je sve nekako loše, a pritom neću kažem da je ovo sa Vikendom lošije od toga, ali bukvalno je tu negde ono, mislim. Da, ja ne vidim iskreno tako i čitala sam i kritike, razumem da je loše, slažem se, ali uopšte ne vidim da je to katastrofalno za ne pogledati i tako dalje. Mislim da ima vrlo nekako zanimljivih i bitnih tema, posebno taj ono odnos koji se razvija nakon neke traume koju si preživeo u smislu zlostavljanja i kako to može dalje da utiče na tvoj život i u kakve odnose onda ulaziš i kakvu tu taj čovek onda moć ima nad tobom i koji je to mindfuck. To mi je bilo jako zanimljivo da vidim i nekako potesno, bukvalno sam bila opsednuta, znači pogledala sam prve tri epizode, nisam mogla da se sklonim od televizora i onda druge dve isto u dahu, a to ne mogu da kažem da radi baš mega loša serija, mislim, vrlo te uvuče i obuzmete. E sada, da li postoje falinke, postoje, ja svakako ne bih rekla nemojte ni slučajno pogledajte, ne znam da li će bude nastavak, ostavlja se otvoren prostor za to, mislim da ga jesu zbrzali. Ja kad sam videla da je u petoj epizodi tu kraj, sam pa znam, šta?
Jer se baš, onako... samo... Razvijalo i na kraju bam. Da, znači bukvalno su prve tri ga razvijali u boleštije. Imaju vrlo zanimljive ono, ono situacije koje su mene vozile baš ozbiljno. I onda posljednje dve epizode samo bape, kraj. Uh-huh. E sad, zašto je samo to tako, ne znam. Samo što te da uzmu pare, bre. Pa vidjet ćemo, mislim, ako nastave da snimaju, ako... Što neće da im baci bombu. Ali delo da neće, baš su jako loše kritike. Ako sudiš po kritikama i po generalno ono kao nekim prijemu kod publike i kod kritičara, mislim, ne bi trebalo. Ili ako će baš ono prilično da poprave stvari u drugoj sezoni, pa kažu, je jebiga ja vikenda. Ti vikend ne pišeš, ti samo glubiš. Ne, ali ja mislim da to nije, mislim, tako, zato što su pljuvali druge serije, pa su se onda nastavile, mislim, Gossip Girl je bila napljuvana serija onoliko i gledaš kao i groziš se, snimili su toliko sezona. Zavisi od gledanosti. Tako je, a onda imaš i, ne znam, Seksi grad koji su imali toliko nastavaka koji su svi ocenjeni, mislim, kao loši i dalje imaš da se snima. Tako da uopšte ne mislim da to sad kao... Ali dobro, Seksi grad je bila kultna serija pa da, su zajebali da. Nastavke. Ovdje ako je od starta imaš ovakve mišljenje poput Nenadovog. Ne znam, da, mislim, meni ako gledam konkretno tu tematiku kao celebrity svet, showbiz i to, mislim da posle Californication-a ne znam da li će da bude snimljeno na tu temu nešto što je na tom nivou, jer tu ti je kao predstavljeno ne samo, mislim, predstavljeno je generalno ono LA i cela ta dekadencija hollywoodska i kroz to je provučena i muzika i glumci i film i cela ta scena ono koja postoji, ok, to je sad bilo malo amatorija serija, pa verovatno postoji potreba da se snimi nešto novije na tu temu, jer verovatno se i ta industrija dosta promenila od tad, ali eto, mislim, ono, radije bih, na primjer, to preporučio kad je ta tematika u pitanju, nego ovo sa vikendom, mislim, ili jebi ga ako volite da gledate te neke stvari koje su malo, mislim, meni bar bile neprijatne, ono, ali ne mora da znači da će ljudima meni da budu... Meni to što ti je bilo neprijatno, mene je do te mere uzdrmalo da na prethodnih dana nešto selo gradila i kao da pustim nešto i padnem na pamet vikend i budem fazonu, nisam sigurna... Da... Dosta ja te pitam, da li možeš da slušaš vikenda sada kao ranije? Ali ne zbog njegove muzike, nego je muzika u seriji pratila neke baš sjebane scene. Koje su me, a i muzika me podsjećala i na Lanu Del Rey u nekim momentima i onda sam bilo fazonu, ja apsolutno ne mogu da se vratim u tu mučninu koju sam osjećala dok sam gledala. Čekaj, izvini, njegove pesme stare neke su Ne znam, nisu stare. Oni komponovali muziku i za seriju. Da. I onda to je bio izmišljeno. I super mi je ova pesma. Ja sam pričao pre nekoliko podcasta, ono, nije Double Pleasure ili kako se zove? Ne znam kako se zove, ali da. Ima dobrih pesama, da. Ima dobrih. Meni njegova karijera nešto ovako, kao ono na početku kad je izbacio one neke mixtape-u, to mi je bilo vrh. To je bilo vrh. Odmah posle toga nešto krenuo neki disco... funk, Michael Jackson, tripovi, sve mi to... Da, meni je bilo zbunjujuće sa onima maskama koje je imao... Pa dobro, to je sad novo, ali mislim na ono... Pošlo je naopako kad su šišo. Ali meni je, moram da kažem, jako mi nije leglo u prvi mah, ti si bila odlepila tu pesmu na Blinded Lights. Aha. Meni je to u prvi mah bilo kao baš forsira neke 80-te, ali što više vremena prolazi, baš često to slušam i kad vozim i sa decom. Meni je to baš nekako jedan od boljih pop hitića u posljednjih nekoliko godina. Da. Ne znam, nije mi prio taj prelazak na pop, više sam bio u onom fazonu. U mračnoj fazi. Da, pa dobro, ja isto volim taj početak prilično, ali okej, mi je sve ovo što kasnije radi, sad vidjet ćemo, mislim, da li će da uprska i tu, ali ovaj... Dobro, on se očigledno se loži na taj neki pop. Na taj neki meni pop. Meni se čini da možda kod ove serije da su problem verovatno i očekivanje, jer imaš kreatora Euforije, pritom ta serija na HBO ide u istom terminu gde išu Succession, kao to je termin za najbolje njihove serije, onda je moguće da nakon takvog remek dela, ljudi onda imaju podjednako očekivanje, da je zato su malkice na nož dočekali. Mislim, stvarno nije da sad, nije dobro, nije sada neka legendarna serija, ali ne mogu da kažem samo katastrofa je i nemojte da gledate. Ne, nego se pogledajte, brate, ima dobro elemenata. Ne, pogledajte, stvarno, mislim, može da bude da vam se dopadne, ne mora da znači ono, mene stvarno nije odradila i baš me bilo čudno što je to HBO izbacio, to mi je ono Netflix 1/1, to bih očekivao da se pojavi. A možda baš zbog toga da bi se HBO kompare. Da mi onako baš malo ispod njihovog nivoa. Ispod njihovog nivoa, da. Ja ću nastaviti da gledam, moram da priznam da možda to bude neki guilty pleasure. Ja sam se setio, mada sam bio baš klinac, kad se pojavio film Showgirls, to je bila neka 97. Da.
Taj film su svi iskritikovali da. Upravo ovako, to, da, isforsirana banalno, golotinja, banalno, katastrofa i taj film je loše prošao. Mete film bio onako vrlo, ono, vrlo sam mogao da ga pogledam. Mada, ok, bio sam u pubertetu, možda i zato. No. Možda sa dvojim godinama me ne bi tako odradio, ali i dan danas kad sedim tog filma... glumica. Vrhu, kako god se zvala. Ona je pre toga Banks. Glumila oni Saved by the Bell, recimo, neka jeste, ono, da, klinačka da. Neka serija koja išla tipa na trećem kanalu. A, stvarno. Jeste, da. Tu je glumila bio i... Screech. I sa Screechem, da. A, okay. Tako da je on imala taj prelaz kao Miley Cyrus, kao malo ne, deči a, neki program. Da, i onda ono ja sam gola u sljedećoj sceni. Da, iz Disneya u... Pa da. Pa da, bukvalno iz dečije serije na ono, ovaj, striptease. Ali hoću kažem, možda sam stariji 25 godina nego što bi bilo potrebno, ali ako imate 17-18 godina, pogledajte ovu seriju, moguće da... Ako kao imate i 32, mislim, da, ja sam se kao žena malo, znaš, ono, uzdrmate na neki... Dobro, da, verovatno može na tom nivou da... Ti nisi, da, ovaj, nisi još uvijek žena. Povežeš se. Nisi pop zvezda. I'm not a girl. E, to sam teo da kažem. Not yet a woman. I sad kreće ono musical u podcastu. Dakle, treba da malo osvežimo podcast, sad krećemo sve džuskamo, naš koreografiju neku imamo. Što da ne? Jo, Jože, cool, dobro, cool. Eto, dobro. To je to od mislim od mene. Pa dobro, ako nema niko da ništa doda, sad će biti baš veliki prelaz na moju seriju. Ja sam, znate sami... Tvoja serija je top. Moja serija je baš dobra, da, ali, ali baš je prevara, zato što znate sami da volim da gledam mini serije, ali ovo je baš, kažem, ovo je baš mini serija, da. Ima 3 epizode ukupno. Dobro, moja je 6, ipak si bolj. Pa to, no, baš... Ima filmova koji su duži od toga. Pa ukupno traje malo manje od 3 sata, 3 epizode po 50-ak minuta. Mi trajemo duže od tvoje serije. Slažem se, to je dobro zapažanje. Dobro zapažanje, serija se zove Time i to je BBC produkcija, imate na HBO. I serija se dešava u zatvoru. Pitanje je na jako dobra drama. Kažem, dešava se u zatvoru, dakle nije ono prison break fazo, nije neka akcija, nije neko backstory zatvora ili bilo šta tog tipa. Ozbiljna drama u pitanju i nju nose dva glavna glumca. Jedan je Sean Bean, njega znate kao Neda Starka i kao Boromir. Lika koji gine svuda. Jeste, neću kažem šta se ovdje dešava. A drugi lik je Steven Graham, njega spominjem u svakom podcastu, spominjem film Boiling Point. Graham, tu je glumio... Graham, ok. I glumio je u Snatchu i znate mu facu u svakom slučaju. Uglavnom, jako je zanimljiva serija. Beše drugar od Ricky Gervaisa. Ne. E, to već ne znam. Visoki sad... Nije visok. Ko beše Steven Graham jebote? Sad mi stava mozak. Nema veze. Nema veze, izvini, molim te. Dobro. Drugar Ricky Gervais je bio David Bowie, recimo. Ako smo iskreno njegovi drugara. Mnogi ne znaju. Nisam na njega. Kad je rekao drugar Ricky Gervais, prva asocijacija mi je da se znao sa Bowie-om. Da, ovo su ne pričali. Znaš ti onog kao... A ovdje nam fali lik da izgoogla nešto. Izgoogla i mi to. Pa nije Teja, samo kao snima, da stvarno... Pa malo stvarno Teja. Radi žena još i da googla jebate. Steven Graham. Izgoogla i onda opiši Viktoru kako izgleda čisto. Pa Rogan ima onog lika koji mu googla sve, znaš. On ne zna ništa sam. To je tačno. Mada Roganov podcast je možda na malo većem nivou i s većim budžetom od našeg, moram da kažem. Samo ima tog lika. Ima 100 miliona koji je dobio Spotify. Ali dobro, mi imamo sve. Ženu, aha... Jeste, taj čovjek. A se Viktor ne vidi, to je problem. Vidim, imam savršen vid, to je naočar. Sad može da vidim. Ovo je najuzbudljiviji deo našeg podcasta ikad. Prvi put ga vidim. Jao, Bože. Vratite na Marka. Vratite se na mene. Vratimo se na mene. Sezam se, nije drugo od Ricky Gervais. Ajde. Znači, a naši gledalci, kako nas je lik izvozao? Kao budaletine, voziš i mene ovdje. Jel drugar ili drugar? Sjetio sam se, Steven Merchant se zove lik. Prekini da ne im dropuješ, majmane. Ja sam uveren kad bi se oni Ricky Gervais upoznali da bi postali drugari. Mislim da možemo da se složimo. Ajde da tako završimo ovu dilemu. Ne radi ovo za ono ubiće nekog. Ne, gledaj ovo sranje od serije, danima i nervozan je. Gledaj uporedo kolumbijsku sapunicu. Ubio me vikend. I vikende ovdje gledam. I još vi sad ovdje. U svakom slučaju, njih dvojica su, kako sad se vratim, u ozbiljnu dramu. U zatvoru. U zatvoru. Šalu na stranu. Šalu na stranu. Sean Bean dolazi u zatvor. On je profesor engleskog koji je alkoholičar celog života i on je vozeći pijan zgazi jednog biciklistu. I on je osuđen na 4 godine zatvora, nikad pre toga nije bio u zatvoru i uopšte nije neko iz te krimogene priče. I on već kad dolazi u zatvor, u startu je svima jasno da on tu nekako ne pripada. S druge strane, prijatelj Ricky Gervaisa, nesuđeni Steven Graham, je u tom zatvoru, ili Graham, on je u tom zatvoru čuvar. Dobro. Tako da u startu delaju su njihove priče potpuno različite. E se smuvaju.
ne smuve, nije banalna serija, pa nije kao ovi The Idol, nije sve, imaju sadomazo odnos neki. Hoćeš da kažeš da sam ja banalna? Pa nije, ali vidim da si naštelovan sad na to, kao ne, nema, se, nema scena seksa. Samo sam pitala, jesu se smuvali. Htjela bi da vidi nekog pišolinka na filmu. Nema pišolinka, pazi, imaš mnogo muškaraca u zatvoru. U zatvoru ali, nije dobro. Ni jedan pišolinka. U zatvoru nije dobro kad vidiš nemaš pišolinka. Nemaš scena, ono, ja, moram tuširanja. Da kažem, samo izvini, molim te, mnogo puta smo pomenuli pišolinku. Znači, da, znam, kaže šta je to. To nije moj, da samo da to nije moj izraz, samo da dam kredit Vladi koji je osmislio. Koji ima pišolinka, tačno. On je došao u njuz, rekao je pišolinku i otišao iz njuza i ostao. Da, to je njegov izraz. Eto, samo da kažem da ne bude posle, ja sam izmislio najbolju formu. Čekaj, nije otišao iz njuza. Pa nije otišao iz njuza iz podcasta. E, ali bit ću u našem sledećem podcastu, verovatno. Da, nego da ne pomisli ljudi da je otišao. Vraćamo se na... U zatvor. Viktor nema svoju seriju, ali ima svoje digresije, to mi se sviđa. Prestaću. U svakom slučaju, oni deluju kao da su potpuno suprotni likovi, ali zapravo se neke njihove sudbine isprepliću, jer ovdje imamo jednog čovjeka koji je počinio teško krivično delo i jako ga grize savjest i kaje se zbog toga i pokušava na sve moguće načine da se iskupi, on i na samom suđenju nije opšte pokušavao da nađe neke olakšavajuće okolnosti i on je vrlo spreman da proba da se promeni koliko god je to moguće. S druge strane, ovi čuvar zatvora je ovako jedan vrlo strog i pravičan čovek, ali je njegova situacija je takva da je njegov sin koji ima 20 godina u jednom drugom zatvoru i da ovi neke ekipe iz tog zatvora gde on radi imaju ortake u tom zatvoru i oni njemu kažu ako ne budeš činio neke usluge za nas, ako ne budeš neku drogu unosio krišom za nas, tvog sina će naši drugari ono, prebiti, ubiti šta god. Tako da onda imamo taj moment gde ovaj jedan jako pravičan čovek ima sad veliku moralnu dilemu šta da uradi i da li je spreman da zbog svog sina prekrši to, neke svoje principe, a s druge strane imamo čoveka koji je već prekršio, načinio teško krivično delo i koji je pokušao na sve moguće načine da bude pravičan i da se iskupi. I jako ima dobrih nekih scena, jako je dobra gluma, jako ima jedna dobra, jedna sporedna scena, jedan sporedan lik koji mi se jako dopala, gde je njegov cimer koji je nakon neke tuče u pubu izbo nožem jednog čoveka i ubio ga i on je osuđen na 20 godina zatvora, on dolazi u situaciju da roditelji tog mladića koga je ubio žele da ga upoznaju i da oni dobiju odgovore na neka pitanja šta se zapravo desilo. I onda je, ta scena mi je jako potresna, jako je kratka, gde zapravo vidiš koliko je nekad malo potrebno da upropastiš i svoj život i živote drugima. Ovdje imamo situaciju gde je čovjek vozio pijan i zgazio je biciklistu, a ovdje situacija je toliko nestvarno banalna i onda sam se baš ja pitao koliko često i koliko mnogo takvih priča ima. A situacija je toliko bila glupa, plike majka i otac su imali neke svoje teorije da u pitanju bila neka mržnja, neka ljubomora, da je neka jako duboka priča prethodila tom njihovom sukobu. A evo, mislim, spojilo već, jer to je bukvalno scena od 3 minuta koja nije uopšte ključna, potpuno sporedna, kao situacija je takva da je u pubu ovaj lik što je u zatvoru greškom popio gutlje piva na šanku koja je bilo od tog momka i on mu je rekao, kao, sad si mi zasro pivo, kupi mi novo, a ovaj nije imao u džepu pare da kupi drugo pivo. I bila ga je sramota da prizna da nema pare da kupi pivo i tu su krenuli se koškaju i u tom košku se pobili i ovaj izvadio nož i ubio ga i kao, upropastio je život, kao ubio jednog čovjeka i svoj život je do kraja upropastio jer je osuđen na 20 godina i kad kao samo preispitaš koliko je zapravo to jedna sumanuta glupost. Tako da, jako je zanimljiva serija, jako mnogo pitanja negde načinje, pogotovo to pitanje da li ima nekog iskupljenja, na koji način neko, kada načini neko teško delo, da li ima života nakon toga i kako taj život može da izgleda. Tako da stvarno ovako, 3 epizode ima i to mi se sviđa što su oni mogli da to verovatno razvuku i na još 1-2, ali onako BBC često se onako drži toga još od ono 70-ih, kao mi hoćemo da kažemo u 5-6 epizoda neku priču i nema potrebe da po svaku cenu... Da, ako možemo u 3 da kažemo, reći ćemo, ne trebaju nam pare. Ne mora radimo drugu, treću sezonu, smislit ćemo neku drugu seriju. Da, imamo pretplatu. Tako da, eto, serija Time na HBO, velika preporuka. Maki, cool, svaka čast. Cool, nice. Dobro. Ali nema golotinje. Da, nema ovaj vikenda i to kao... I onda uloče vikend u zatvor, skida se go. Eto što sam vruć, eto što... Ljudi, filmovi... Čekaj, ja imam seriju jednu da pomenem. Venecuelansku seriju. Ne, ovo mi je bila antipreporuka, ovu kolumbijsku neću pominjem. Mora malo da se iskupi za ovo. Ne, nego nije sad na Sky Showtime-u ništa preporučuje, mora sad jedno sa Sky Showtime-u. E, možda nemam u ovoj epizodi ništa sa Sky Showtime-u.
Ovi, što se desilo? Otkazali pretplatu, a? Ne, bre, pretplaćujem se ja i dalje. Ne kažem ti, nego oni su se otkazali pretplatu na tebe. Što bi otkazali, brate, gledam ono non-stop nešto kod njih, jedino ako previše gledam, pa ono... Ne plaćaju te više da ih reklamiraš. Ovaj lik preteruje. To sam mislila. Ovaj, gledao sam jednu seriju simpatičnu, jako 6 epizoda ima, zove se High Score i ona je zapravo dokumentarna, ali je jako dobro urađena, govori o istorijatu video igara do ovih modernih igara, znači bukvalno ono od nastanka 80-ih ili 70-ih kad je već bila ona prva video igra. Super je urađeno zato što je obrađeni su svi ti neki ono najbolji momenti, znači ono počev od Space Invadersa, Super Marija, Tetrisa, Donkey Kong i tako te baš onako te najkultnije igre i u svakoj je kao epizodi obrađivano po jedna ta priča u smislu ne znam kako se razvio Nintendo, pa kako se dešava taj prelazak baš, sa... Baš je dokumentarac, nije ništa nekako. Baš je dokumentarac, ali su super sagovornici, našli su većinom sagovornike koji su direktno učestvovali u svim tim dešavanjima. Mm-hmm. I, ovaj, i onda recimo imali su super moment gde pričaju o Donkey Kongu, kad se pojavio, gde su recimo Nintendo je tužen zbog te igre od strane Univerzala zato što su ovi bili u fazonu vi ste pokrali našeg King Konga. I ovi su u fazonu, nismo ljudi, to je samo veliki majmun, kao nemate vi pravo autorsko na velikog majmuna, ono džinovskog. Kao i... Koja odbrana. Da, bukvalno. I... A sad ovi, znaš, svi su tu jel, kao nerdovi u Nintendo. Kao, zapravo, koliko je velik taj majmun? Znaju svoj posao da rade, ali kao u tim situacijama, pritom se nije dešavala takva situacija nikad i ne znaju kako se snađu. I oni nađu nekog advokata američkog, koji se zove ili preziva Kirby, nemam pojma. I koji se razume majmune. Ne, on je čovjek napravio odbranu i uspeo da ih odbrani. Mislim, ceo slučaj je potpuno bizaran, ali ko je uspeo da ih odbrani i sve to, i posle nekoliko meseci oni, ovaj, Nintendo izbacuje igru koja se zove Kirby. Kao odali su advokatu počast, ono, kao uh-huh. zbog toga što je uradio. I ta igra je posle bila isto to, ono, mega popularna na konzolama. Ideš i u ti sabaš Kirby. Da, bukvalno razmišljam kako je idealna igrica za mene. Može da bude Kirby. Da, Kirby. A o čemu je igrica Kirby, ako znaš? To je neka mala, pa mislim, mala neka, ne znam ni ja šta je, neko biće, suzica neka ili nešto koje trčkara okoli. A samo je omaš kao im, po imenu, nije jest, da ima nešto, da. Ne, advokatura ne, i slično. Ne, nema veze sa advokaturom. Jedna bolja igrica advokaturi. Da, više u fazonu ta, mislim, u tom periodu su te kao primitivne igrice bile više ono fazom Pac-mana i tako to, ovaj, Super Mario. Teško može da ubaciš pravo tu. Ovaj, da, da. Malo zapravo. Je, malo je nezgodno, mislim, sad postoje igre koje kao se bave pravom, jer više nemaju koju temu da isceda. Čekaj, stvarno da postoje igre? Pa da, ima tih igara gde kao moraš kao da u toku igre rešavaš i neka kao pravna pitanja, zagonetke. Kao, i imaš konzoli kao prigovor, prigovor. Gospode. Ovaj, eto da, zašto ne igram igrice. Bukvalno, znači. Pa dobro, ne, nisu ni jedna od tih pravnih igara, nije baš svetski hit. Nisu hitovi, iz da. Iz nekog čudnog razloga. Da, da. Ko imam pucačinu, imam da sam kao na suđenju i da ka... Da, ali ovaj, i super su obradili tu hronologiju kako su ovaj, se prosto šokirali ovaj, na, ono, regulatori u tim periodima. Naprimjer, nama je sad potpuno normalno da postoje te krvave igrice sa raznim ono, sadržajima, adult content i to. A tad, kad se prvi put pojavio Street Fighter i naročito Mortal Kombat koji ima ono, Fatality i te stvari, koji je bio baš onako krvav, u Americi je to bilo ludilo, ono, hteli su da zabrane igre, da baš su, ne znam... Kad se setim tih Fatality, je stvarno... Da, to je šoking bilo u tom trenutku. Fatality je kao kombinacija tastera, ti si već pobedio protivnika, jel? Dobro. Znaš šta je Mortal Kombat? Igrice. Pa da, ali znaš kao... Kida. Imaš tuča, zna. Tuča, dvoje ovaj, se tuku. Dobro, Luci, okay. Snupi i Luci. Ovaj. Dobro. I sad, jedan pobedi. Dobro. Na kraju runde. Dobro. I ovaj, jedan je već izgubio. I međutim, on stoji na nogama. Stoji na nogama, ali... Nesvesti je ovako, ali klati je, se. Očigledno je... Živ.
Pa ne, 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 kao mrtav je, ali stoji na nogama i dalje. Na gotove borba. I sad ovaj, ti imaš priliku da ako izvedeš kombinaciju tastera da mu uradiš fatality. To je kao neki bonus, ne moraš, ali eto, čisto ako voliš da nekom iščupaš kičmu. Ili da... Iščupa mu glavu ili sa sve glavu, kičmom. Da. Iščupaš mu glavu sa sve kičmom ili ga ovako na pola. A bila je urbana legenda da postoji i sexality. Jeste, koji niko nikad nije vidio. Ima, ima i bebaliti, recimo pretvoriš gu bebu. Znači, ima i lepih stvari. Nije samo to da mu otkineš kičmu i glavu. Sexality, ali... kapiraš. Pišu linku ako... ali loše je rezolucija. Ali, baš. Odatle izvučeš imaš kičmu. Imaš jedan kvadratić i kao to je to. Odvratni ste. I da, ti igraš te igrice. A? Ti igraš to, ti, a si odradio nekom taj fatality, da te pitam? Ma priznaj. To smo svi radili. Čekili sajta, pa čekaj, to je bila 95. godina, nije, naravno. Da, to je period kad je Sega postala popularna. Ali zašto bi teo da otkineš nekom glavu, izvučeš mu kičmu, već si ga pobedio? Ma zato što kad si klinac, to ti je do jaja zabavno. Da, da. Znači, to ti ekstra da uradiš tako nešto na igrici. Da, da, kako da. Kako ste nastrani ljudi? Nismo nastrani, to je kao gledaš filmove razne gde ima krvi. Čekaj, ti bi gledao onda neki ono, counter ko ne bi pucala. Nije, ne, nije to samo nastrani. To je veština, moraš da naučiš seriju poteza na džojstiku da bi uspio da izvedeš to. Naš. Da, jeste, ti si jedan ono, kako se to kaže, VV... Virtuoz. Virtuoz na džojstiku. Pa za neke ove stvari si stvarno morao da budeš. Satrijani na džojstiku. ja nisam toliko, mislim, volao sam Mortal Kombat, ali nisam toliko Segu u tom periodu igrao. Ali ja sam igrao Mortal Kombat na 386-ici. Jeste, da. E, posle... Ma prestanite da govorite te reči. To je stari kompjuter. Posle dolazi moment kad je lik napravio prvu 3D igricu za PC, onda Doom. To je Doom, bila prva, da. I to je bila prva 3D... Znaš Doom šta je, dobro. To je bila prva 3D igrica. Mnogo je mlado, ona... Silaziš u pakao, praktično silaziš u pakao. Nije Doom, nego Wolfenstein. Ali, ima ali i Wolfenstein, da. Wolfenstein je u ratu, a Doom je baš pakao. A Doom pakao. Je baš mislim pakao, da. Da je, mislim da je ovaj Wolfenstein bio prvi, pa tek onda Doom. Zapisi, moguće. Da, uglavnom ovaj, silaziš u pakao i boriš se protiv demona. To je. A Wolfenstein boriš se protiv nacista. Što je, kao, koji su također isto, demoni. Da, to isto kao otprilike demoni. I ima si neke šifre kako da varaš. Mail i dan danas stisniš mail i imaš full naoružanje i full zdravlje. Tako da... Nešto kao Klapaucius u Simsu. Dobiješ pare. Jeste, da. Sims je tvoja šaljica. Da, vidiš. To je doza brige koju može da ponese. Ne, znate koja je doza brige na kojoj sam se ustala? Pac-Man. Dobro. Zato što ljudi, ja se toliko uživljavam u sve gluposti i mene to toliko skače pritisak. A dobro, Pac-Man je zaraza baš. I briga, i dok ti bežiš, da li će da te pojedu i ono se brzo ide, tako da je to da, i znam, bukvalno ti pojedete, znači nije ono... kao iščupaš mu kičmu. Da, znaš da me pitala Sara. Ono te pojede. Pitala me Sara pre neki dan i ne znam, nešto spominjam o Wednesday. Kako je li savjeti Wednesday horror? Tako da se ovo je sledeće za Pac-Man. Evo sad ću vam kažem još jednu stvar na koju sam vratila pažnju. Na HBO postoji neka poster za film gde neka u gornjem uglu sredini neka ovako žena mokre kose sa belim licem i crnim podjačecima i crvenim ustima ovako se smeje, sivi zubi, gledate kao neki film, je razumeš. Mene čak stvara mi nelagodu svaki put kad prođem i kad vidim to nisu, na ekranu. Nisu za tebe ove igrice. Ti, izvinite, da, ne, ali to... nije mi prijatno. Bio bi stres. Ti bi napravila neku igricu u fazonu kao dvoje, ovako treba da se tuku, ali kao ajde da pričamo i da vidimo kao ko je... Ne moram, ja... Ajde da nađemo kompromis. Dvoje piju kafu. Ajde da vidimo šta te učinilo da budeš čudovište. Ne, znaš šta je meni? Meni su one escape rooms, na primjer, to mi je onako napeto, imaš im da rešavaš, trčiš, sve to mi je super. I izlaziš i prolaziš dalje, imaš neke ti sad tu probleme koje rešavaš. Nema ali čupanja, ne bi da se bijem. Ne bi da kičme. Se bijem. Što da se bijem? Uglavnom. Vratimo se na mene. Super je serija, ne traju mnogo dugo epizode, a lepo je sve onako sažeto i imaš neke baš dobre momente, tipa, ne znam, osim ovoga što sam pomenuo, taj tužbe i rat konzole i to, postoji priča o nekoj dvojici, trojici likova koji su, dok su još samo one arkadne igre bile popularne, oni su našli način kako da reprogramiraju te igre koje su bile kao relativno primitivne, da ih naprave malo težim i komplikovanijim. I oni sad kao u tim arkadama imaš bukvalno ovako tablu jednu sa gomilom čipova i ti bukvalno treba samo da zakačeš na to nove čipove da bi posložnio igricu, da bi postala složenija. I oni su počeli na tome da zarađuju silne pare. I sad kao ovi što su pravili te arkade, ne znam koji je proizvođač bio,
bili su u fazonu kao vidio šta rade, brate, zarađuju bukvalno na našim igricama i kao, ono, šta ćemo da radimo? I ovaj, isto su kao krenuli da ih ganjaju pravno i onda u nekom trenutku su bili u fazonu, ok, mi možemo da povučemo tužbu, ali vi kao da dođete da radite za nas. I onda su ih zaposlili bukvalno i ovi su kao za njih onda pravili te, usložnjavali su igrice jer ovi naprave kao tu kao... Kao što neki put ovi iz FBI-a dovuku hakera. Da. Naprimer, da, ovi naprave basic igricu, ovi likovi genijalci, obojica su bili ono, baš neki van serijski likovi, dođu i kao naprave neko ludilo znači, te igrice. Znači oni naprave igricu, ali nema fatality, onda ovi ubace fatality. Ovi ubace fatality, naprimer, da. Tako da, ovaj, super je, ko voli tu tematiku, baš je ono, mislim, ko je igrao igrice, verovatno će mu sve to biti onako i nostalgično malo da vidi kako se sve to razvijalo, jer ti kao vidiš ono, ne znam, automat ili konzolu si imao, ali nemaš verovatno pojma šta se dešavalo sve iza svega toga, tako da baš je gotivna serija. A i sad ovih meseci izlazi novi Street Fighter i novi Mortal Kombat. To će biti vidiš, ludilo. Ne znam da li mogu mnogo da ga unaprede od onog jednog, ja mislim da je to bio možda 10. deo Mortal Kombata, gde je vrlo realno, sad ti vidiš kad je to čupanje kičme i tako to, vidiš do detalja svaki kičme. Svaki pršljen vidiš, da. Sad su se i oni vratili na početak, sad izlazi aha. Mortal Kombat 1. A, kao vratili su se malo grafički? Na ne, vraćaju, imati seksualiti. Grafika i dalje, ne znam, to je dobro pitanje. Volio bih najzad to da uvede. Mislim, čekamo 30 godina se to pa uvede. Pa to je ono kao što čekaš da koji otuvati pticu, razumeš, i nikako se desi. Tako da, ovaj, da, ne znam da li će da bude seksualiti, ali vidim da ovaj, najavljuju dosta nekih promjena u priči, kao u naraciji, kao ko šta od likova. Ovaj, e pa dobro, tu može da može se to, da, tu mogu da se zezaju dosta. Tako da vidjet ćemo šta kakve će da bude. Kakve ko ima traume. Jest, svi su malo ludi ovaj, na svoj način. Jako si uznemirila, vidim. nisam, samo vi nastavite, nemam šta da dodam na tuče, mislim, izvinite. Tuče, pa ne možeš tako pa, da banalizuješ. Nećemo sad, očito da vređamo mi Pac-Mana. Jer to nije, ovaj, nije to stvarno. Znaš, dobro, dobro, to je samo igra. To su likovi, to je ti igra. Ti se zapravo vola Pac-Man, on jede sve vreme. Ovo ti je dobro. Identifikacija. Ovo je dobro, možemo pređemo na film. Možemo. Viktore. Aha. Viktore, pogleda li nešto? Je, pogleda. Pogleda ga. Gledao sam jedan bizaran dokumentarac na Netflixu. Zove se The Pez Outlaw. Ne znam kako bi ga preveli. To sam počeo da gledam i nisam nastavio. Jel valja? Zabavanje. Zabavanje jako. Meni je bio, ima dosta te neke bizarnosti koje se meni sviđa i reč je o potpuno nebitnoj temi. Apsolutno nebitna tema. Verovatno ne. Kao i celo kolekcionarstvo. Znači, radi se o kolekcionarstvu konkretno onih Pez igračkica. Kutica. Ja mislim, ako ima unutra još i ove bombonice, utoliko bolje. Ja ne znam da li kolekcionari ove... Ima jako mnogo tih figurica. Kako ne? Ima figurica, da, imaš ti ko zna koliko serija, da. Hiljade i hiljade i ima neki koje su jako retke. Kao i samim tim tražene. Samim tim vredne, tražene i tako dalje. Mislim, generalno, kao kad ti skupljaš bilo šta, to je potpuno nebitno. Jeste, samo, ali da. Bitno je samo toj ekipi ljudi koja skuplja. Jeste, ali ti kolekcionari često budu malo ludi. U svemu tomu. Malo. Znači, ovo je potpuno bizarno. Centralni lik je neki potpuni frik, ne znam kako da ga nazovem. On je kao neki, nije ni pustinjak prava reč, ali jeste, ima razne neke poremeće, tipa OCD, tipa fobije neke razne, ne voli ljude, ne voli da putuje, ne voli ništa to. Ima svoju neku malu porodicu, živi na nekoj farmi, ovo se dešava kraj 80-ih, početak 90-ih, tako nešto, i radi neki jako monoton posao i želeo bi da nekako uradi nešto sa svojim životom. I skuplja pez. I dođe do toga da skuplja, dođe do toga da skuplja pez, ali ne zato što je to sada kao on je kolekcionar, nego dođe do shvati da postoje kolekcionari koji bi mogao to da prodaje. Došao je do toga tako što je kao skapirao da počeo je da sakuplja prvo kutije. A znači, u to ne veruje, on to radi iz profita sad. A ne, radi i on iz toga što je delom kolekcionar, ali je ušao u sve to da bi zaradio, da bi se izvukao iz svog posla. Uglavnom, on provali da Amerika ima neki svoj sistem peza, odnosno kompanija pez, koja je globalna, evropski pez, odakle potiče pez, ja mislim iz Austrije ili tako nešto,
i američki pez. Nisu isti pezovi. Ne da nisu isti, isti su pezovi, nego nekako ta saradnja ne funkcioniše najbolje. Odnosno pravno rešeno u Americi na jedan način, pravno rešeno globalno na drugi način. I sad figurice koje postoje na svetu ne dolaze sve do Amerike. Dobro. I tu postoji prostor, da. I tu postoji prostor koji ovaj provali da mora da ode do Evrope. A kako šverce da, pez figurice? Kupuje pezove. Jako... Hoće da mu uzme pez, brate, kupiš. E, vidiš, to je i meni ovaj kako se imaš zove. Pun kofer peza. Ne, bukvalno, on ima bukvalno punu onu krmaču peza. I sad on dolazi i to je isto i obrađeno u filmu. On opisuje kako je uneo prvu tu krmaču, jel, punu peza. I opisuje ceo svoj put u Evropu. On ne voli da putuje, išao je sa sinom. To je negde, kaže, u trenutku, vidiš da kako Amerikanci doživljavaju, naročito ti neki iz Michigana ili ne znam nijako, koji ne znaju ništa. Razumeš, nikad nije bio van Michigana i sad on odjednom ide u Evropu i to negde po našim ovim ovde zabitima. I pominja u nekom trenutku kao kad smo mi putovali, tad je bio genocid u Hrvatskoj. Znači da, vidiš da nema pojma ništa. Da, Slovenija isto tu. Ovaj, da. Slovenija, u Sloveniji je našao tu prvu fabriku. Peza, nakupovo se za male pare gomile igračaka, neki su mu poklonili čak. Kao jom, dođi lik iz Amerike, kao evo ti druže, pa da, mi ovo da. Bacamo. Bukvalno, mi ovo bacamo i kao evo ti damo jednu, ovo je neka kao serija otprilike koja je propala. Što za njega je, čuj, propala, da. Da, i kao postoje samo tri, kao evo ti jedna. Znaš, taj neki fazan. I uglavnom, on se vraća s tom krmačom u Ameriku, gde mu ovi na carini naravno kažu kao šta ti je ovo. Znaš, kao ti... Da, zašto imaš uvliku količinu ovoga? I ispostavi se da u tom trenutku kompanija Pez u Americi pravno nije rešila uopšte zaštitu uvoza. Tako da može da uvozi bilo ko. Međutim, niko nije probao, znaš, kao, nego kao svi misle da je to rešeno i da samo Pez može da uvozi Pez, ali ne. Kao, nema, on je to znao unapred ili ga je to... Ne, lik je potpuni i sve ide na sreću, otprilike, i ide na to. Njegov, smešno je, zato što je dokumentarac napravljen, tebi deluje kao da je mockumentary. Zato što su svi ludi i svi su glupaci. I da, svi, malo je kao Tiger King. Svi su King, ono. Bizarni i svi su... Pritom radi se o potpuno nebitnoj temi, kao fazonu, zašto uopšte kao... Da, ali neko... svi jako ozbiljno shvataju to. Naravno. Mislim... I sad ti gledaš njegovu perspektivu ulaska u zemlju i gledaš posle toga perspektivu nekog agenta na carini koji ti objašnjava ne, ništa što je on rekao nije. Nije tako. Njegova perspektiva je ovako. Ja sam ceo život prolazio tako kao malo spustim očekivanja. Ja, ima dugu kosu, dugu bradu, deluje kao bam, malo deluje lud i tako to. I ja kao idem kao lud, ekscentrik, znaš, kao da potpuno kao u fazonu su kao šta bi ovaj radio, znaš, kao, a dok, zar bi ovaj kršio zakon? Da, da. Ko si Janel sa bradom? Oh, yeah. A oni su u fazonu, to su likovi koje prve izdvajamo. Najsumnjiviji, bukvalno. Uglavnom, ne bi mu uspelo da je to pravno bilo rešeno, međutim, imao je sreće. Da imao je, postojala je rupa, da. Rupa u zakonu koju sam Pez u Americi nije rešio, jer su debili. Aha. A nisu računali će neki luda kad ode po istočnoj Evropi da kupuje. Ma nisu uopšte znali da se to skuplja, znaš. Čekaj da te pitam, mislim, ok, on jeste ludak, ali valjda je toliko... On je bog Peza, izvini. Ne, ali za mu nije palo na pamet, prosto ne može toliko količinu bilo čega da unese u zemlju. Ali ako nikad nije putovao u životu van Michigana. Ne, on ne zna ništa, ili savjeta, ne znam kako ti objasnim. Znači, on... On je pono koliko može da ponese. Da, krmaču, bukvalno krmaču, punu Peza. Kako sreća, bate, zasere te neke budale? Čekaj, taj lik sada neki ono milioner? On se obogatio na tome dovoljno da sad može da živi onako kako je, nije sad ultra milioner, koliko sam skapirao, ali solidno. Živi lagodno. Živi lagodno i on i njegova porodica i sve. Dobro, samo činjenica da živi lagodno od Peza je do jaja, mislim. A to je bilo vreme pre interneta, kako je on nalazio te kupice, su bile neke konvencije, sajmovi neki, da, ono. Da, tako je, on nije kako počeo sa Pezom. Za sajam Pezom. On je počeo tako što je krenuo da sakuplja kutije od ovih cereals, kako se prevodi, pahuljice razne. I toga ima isto na hiljade. Ne znam ni ja zašto je krenuo da sakuplja to, ali uglavnom tu je našao neku rupu u zakonu da kad pošalješ ne znam ni ja koliko kutija,
oni ti daju kao nagradnu igru nešto tipa radio ili tako neki tranzistor i onda je on te stvari koje dobije od kompanije prodavao i tu je krenuo da zarađuje. Na tim, onda su morali zbog njega da promene zakon, da ne može kao jedna porodica da uđe i da kupi ne znam nija koliko ovih pahuljica, nego kao jednu kutiju može domaćinstvo. On je bio baš neki talent za nalaženje rupa u zakonu. Bukvalno. Ali znači, oni imaju te, mislim, to se često ispostavi tako, imaju onaj film, mislim da se zove Coupon Queens. Aha. Ili Coupon Queen, gde ono kao i su isto provalili. Jest, po istinitoj priči je rađeno da postoji rupa u funkcionisanju tih kupona u Americi, ono koje se skupljaju pa kao imaš popust i ove su kao maznule ne znam koje pare na tome, ono, pa su ih posle uhapsili na kraju. Kupon mafije. Da, bukvalno, ono, njih dve su se kao skontale i kao videle da mogu tu da izmuljaju sa tim i kao napravile imperiju. On je živeo prvo od toga, tako što je valjao te stvari koje proda, pa su mu to stopirali, pa je onda nastavio sa svojim video da postoji tu nešto, znaš, kao u fazonu da ljudi skupljaju stvari i prodaju te retke stvari ili ne znam, retke ili igračke i tako te, znaš, kao kolekcionarstvo kao takvo, slučajno došao do Peza. Među prvima je shvatio da kao tu postoji nešto, da postoji neka caka zbog kojih ljudi su spremni da kupe taj Pez za velike pare, ako šta ništa. Tako da, odatle je sve to krenulo. A još uvek ljudi skupljaju te bezigračke? Da. Ti u filmu kasnije imaš intervjue sa tim najvećim kolekcionarima Peza u Americi, gde ti oni pričaju koliko su dali najviše za jednu figuricu. I koliko su red veličina dali? Pa ova jedna žena reče $11,000 da je platila jednu, znaš. I naravno ima celu sobu posvećenu Pezu, ima ne znam nija koliko hiljada Peza i on ti govori ovaj vredi toliko, znaš. Ja moram da vidim da li mi čuvamo one neke igračkice iz Kinder Jajeta od pre 20 godina. I to isto. A toga ima i kod nas. Ja sam baš slušao pre mnogo godina, ne znam kako sam dospao neko takanje da li bilo na FD-u, neku sam radio dramu slušao, ili intervju zapravo kao neku, u formi radijoskog dokumentarca gde je nekoliko ljudi u Beogradu pričalo kako godinama skupljuju igrački Skinder jaj i to kako to baš ono jure po nekim ono... Eto, da. Jeste, to može bude jako skupo, pa imaš neku seriju, recimo onih štrumfova koja se razlikuje od ostalih, pa se kao ta serija košta nešto boga oca. Sa greškom ili ne znam nešto. Ali tipa ovde se razlikuje nijansa boje. Ono... Pa isto kao kad skupljaš markice ili kad skupljaš bilo šta. Znaš, moram da odem u Kragujevac da vidim to. A mislim da mi u Srbiji nemamo toliki ono kult tih ono sakupljenja. Bilo je ranije, ono, neke stare generacije imaju su značke, marke i slično, ali mi se čini da je baš neka velika rupa krenula ono 90-ih kad su krenuli... Pa zavisi od toga koliko imaš para da... Pa skupljali su meke igračkice, znam da je to bilo. Znaš, ja vidim, da vidim na Limundu da se pojavljuju često, nije često, ali povremeno te igračkice iz Kinder Jajeta i da neke dostižu onako solidne cifre. Tako da... šta znači solidna cifra? Pa ne znam, mislim, vidim tipa 15-16 hiljada jedna. Znaš, tako čega bre? Dinar. Tako da to je ono što sam vidio kao... Ma, čekajte ljudi, idem u Kragujevac odmah. Znači, gde mi je kutija sa igračkicama? Možda imaš blago. Možda imaš, da. Na Limundo to sve. Znaš one priče kao to, kupio neku sliku na buvljaku za ono $50, kao to je ono Picasso, tako ti možda imaš nekog to Picasso, dobro, Kinder mislim, jaja. Jako su cenjene među kolekcionarima stripovi, to isto na Limundu gledamo, tipa Alan Ford dosteže po 500-600 evra jedan. Ono, zavisi da li je prva serija, pa koji je broj i to, ali baš, kao... Ali, mislim, nije toliko to... za čuđenje. Mislim, slike su dobar primjer. Mi dajemo slici vrednost, inače ne vredi ništa. Kao vredi... Ma ne znam, nego razmišljam šta smo pobacali. U kojem je fioci? A šta mogu da prodam? Neke duplikate Alana Forda sam bacala prošle godine zato što smo se đivali. Da. Eto, to je preporuka za sve koje vole tako malo te bizarne svetove, a ovo je čim meni je to super, da, kolekcionarstvo u pitanju, to znaš da će biti bizarne. Mene sam malo podsjetio na stari dokumentarac, ima 15 godina, možda više, Trekkies, o likovima koji se lože na Star Trek, ali koji žive te živote. Jeste, da, dobro, to je druga. To je baš neki druga krajnost, baš ludila, podsjetilo da. Na to kako ljudi baš onako u potpunosti žive taj neki život. Jeste. Cool. Ko će sad? Šti? Ja sam gledao neki film, bolje da nisam. Brate, nešto na... Ti si baš upao neku seriju. Na kraj, ne, ono... Nije, ne mogu da kažem da je loš. Samo nekako je baš onako...
jeziv i gadan, i to čak i za mene koji sam relativno ono kao ovaj jeziv i gadan lik. Ne to, nego imam visok prag tolerancije na te stvari. A kako zove? Zove se men. Men? M-N, kao muškarci? Da, da. U množini. Prevedeno je kao oni na HBO. Horror? Pa, mislim, jeste. Da strašan je, može se kaže u tom smislu da kao horror ima neke gadne scene. Izgubili smo opet. Dobro. Uglavnom, znači, one devojka koja je kao dečko joj se, to jest muž u stvari, joj se ubio kad je ona htjela da se razvede. Ona je tražila razvod, kao to više ne funkcioniše. On odlepio potpuno i bukvalno u fazonu krenuo da je preti, ja ću se ubijem ako me ostaviš, i ono kao ne, u fazonu ne, mi se razvodimo, ovo ne vodi nikuda, i kao razvedu se na kraju. I on stvarno ostvari to čime je pretio, kao izvrši lik samoubistvo, skoči sa terase tog njihovog stana gde su živeli. I ona posle toga dolazi na neku, dešava se u Engleskoj, dolazi na neku farmu u nekoj, ne dođi u Engleskoj, kao neka lepa, onako fina kuća, super je generalno ambijent, priroda, sve onako idilično. I tu sad nema mnogo ljudi, dolazi taj vlasnik te kuće da se izdogovaraju oko detalja, oko najma, ono je to iznajmila na 2 nedelje i okej, vidiš ti, on je malo onako virdo, čudan lik, i ovaj, al kao u fazonu si okej, malo je neprijatan, ali znaš, on neće ni da se viđa verovatno sa njim i nije ni bitno na kraju. I ona je bila, imala ideju da tu radi tih par nedelja i da se vrati posle u London. I naravno, ovaj, kao i u svakom hororu, odatle kreću komplikacije. Da, bude dan sve lepo i idilično, a onda padne mrak. Jeste, da, bude malo onako, krene ovaj, da se razvija radnja fino i onda ode sve dođevala. Uglavnom, ona tu, osim ovog lika, nema mnogo likova u filmu, možda osim nje još trojica, četvorica ljudi. Ona je u jednom trenutku videla nekog čudnog, nagog čoveka u šumi, videla je jednog... Nagog? Da. A, sveštenika. Čuješ li sad? Da. Pišolinko. A se vidi? Pišolinko se vidi, znači ono, bukvalno za sve pare. Molim vas da sad ne ispada ceo popkac kako ja jurim pišolinke po ekranu, mislim, da li se normalni? Pa ne, čisto da bi se postigao neki balans između... Jeste, seksualizacije muškarac i žene. Jeste. Uglavnom vidi tog čudaka i kao ovaj, interveniše policija zbog njega i vidi posle jednog sveštenika i jednog klinca i to otprilike... to svi ljudi koje ona videla u tom svom... Sve još neke klinice ne vidi u nekoj konotaciji? Ne. Okay. Ne. Bude posle neka potpuno konotacija koju ne možeš da zamisliš ono šta se desi sve do kraja filma, ovaj, ali neću da spoilujem, znači od tog momenta, od kad vidi tog čudaka u šumi golog, odatle kreće ono potpuno ludilo i dosta je zapravo film onako... rađen je sa namerom da izgleda onako kao umetnički i malo je previše tih, rekao bih, metafora i alegorija i sve to što se dešava je zapravo neka metafora za nešto, za neku poruku koju je autor hteo da pošalje. Inače, autor filma je, pisao je Alex Garland, mislim da se zove, pisao je Plažu. I snimao je i radio je onaj film Ex Machina 2014. onaj SF, mislim, taj SF je dobar. I ja sam kao na kontu toga bio fuzon, aj pogledamo, možda je kao dobro, zato što mi taj film se usjećaju onako prilično, je dobar film. I mislim, bitch volim baš. Ali ovde je onako malo, čini mi se da je previše hteo da to izgleda. Aha. Tako malo... Aktivizam. Pa nije čak, da. Horror aktivizam. Da, horror aktivizam. Mislim, i dalje me nije kupio. Da, hteo je da kao pošalje neku jaku poruku o muškom svetu, ali da to opet onako sve... Što kao kritiku muškaraca? Da, kao da sve to onako izgleda umetnički pa, i onda je to... Prva kritika, da, nemoj da šetaš go šumom. Da, na primjer. Tako da, uglavnom, da, ta scena na kraju, mislim, vidjet će ljudi ako budu gledali, stvarno je jeziva i gadna, ono što se izdešava u posljednjih, recimo, nekih 10 minuta. Tako da, nemojte gledati ako nemate želudac za gadne stvari. Da, gadno u smislu da vidiš nešto jako eksplicitno ili je gadno onako da te neka jeza hvata? Gadno je baš eksplicitno. Aha. Znači, baš eksplicitne stvari. I to onako, nekako...
bizarno eksplicitno. Ne znam ni da li je potrebno da bude baš toliko, ali on je hteo namerno to da... Je li ima čupanje glave sa sve kičmom? Ne, ima gadnih stvari od toga. Je li sajta, evo, znam šta gledaš. Tako da, mislim, ko voli jezive filmove, gadne, strašne, ovo neka gleda obavezno. Znači, ta druga polovina je potpuno ludila. Tebi nije lego. Meni nije lego samo zato što... Sam ga gledao ujutru uz kaficu. Kao. Nekako mi se čini kao samo da si uzao te... To meni nije bio horor u klasičnom smislu. Nije me plašio ono kao da mi je jezik. Više pa te zgadio. Više me samo zgadio i to kao nije me odradio na taj način da sam se uplašio i to, nego eto, samo mi je bilo onako malo gadno. Teo da kaže da su muškarci toksični. Možda, da. Da. I onda imaš muškarca toksičnog koji se bukvalno raspada od toksina. Filmska kritika. Da. Pa ne znam, evo, pokušavam da provalim šta je. Šta može da bude? Ne, pokušavam da provalim što ti se nije film dopao, jer ovo što ti si ispričao. Pogledaj tipa odredi. Pa ne, u ja domenu ne horora mi zvuči kao da je ono horor kao takav. Ja mislim da ljudi koji vole horor, da je vrlo verovatno da će da im se dopadne. Eto, to je... Pa ti voliš horor, ja? Pa ali... ne, mislim, volim horor, ali... Omekšao si u posljednje vreme, jel? Ne horor koji ide to kao na gadno po svaku cenu. Voliš horor kao krug, recimo. Čak više volim to ako uspeš da napraviš taj efekt da se ja plašim sve vreme i da me drži napetost, meni je to više horor nego da vidim nešto gadno. Pa da, da. Dobro, jeste, meni je to uvek zanimljivije kad nije nešto eksplicitno. Koja je reakcija, ali se, Bože gospode, koja je budala. Ima neki javak. Da se plašim sve vreme, da ne pa... Pa horor. To je horor. Što bi ikad to sebi u životu uradila, malo bi... Ljudi hoće da se smeju, oni gledaju komediju. Bravo, Viktor. A oni koji hoće da plaču, gledaju šta? Dramu. Bravo. Maki? Teo sam da kažem da ja se mnogo više plašim to kad je neka atmosfera takva jeziva. To kad gledaš neko kasapljenje, neke testere, ok, gadno je. Meni recimo Soul testera nije, meni je to kao gadno i čak mi je zabavno na nivou koje su sve ono načine izmislili da osakate ili ubiju ljude. Znaš, to mi je kao na tom nivou zanimljivo da gledam. Ali nije mi strašno sad, kao sad sam se usro da gledamo. Ima neki japanski horor, ja ne znam da li je možda Dark Water, možda sam ga pomešao, ali ima ta neka scena koja mi je jedna od ultimativno najstrašnijih scena gde neka žena ima ćerkicu i tu se u zgradi pojavljuje neki duh, neko mrtvo dete koje se tu pojavljuje, ovo ono, ali ima ta neka scena gde oni beže i ona drži za ruku svoju tu ćerku i ulazi u lift. I kad se zatvaraju vrata, ona shvati da je s druge strane u hodniku njena ćerka. I ona shvati da drži za ruku. Evo sad sam ježio da pričam. Znači, meni je ta scena ostala, gledao sam film pre 15-20 godina. I taj moment kad gledaš sekundu i po njene face kad se okreće da vidi šta ona drži za ruku ako je njena ćerka s druge strane. E, to je horor. To su ti momenti, da. A to kasapljenje, neki krv, ono noževi, mislim, jeste gadno, ali... Znaš ti da zbog tvog opisa početka one serije Dahmer, ili tako nešto, kad neki lik gleda TV i sad zna da će da ga ubije nešto, tako... Jao, ta prva epizoda je baš... Znači, ti si to tako ispričao, sam bilo fazonu, pa nisam sigurno da ćemo ovo da gledamo uskoro. I nisam još... A gleda mi se serija, ali interesuje me. A to je napetost, tu da od 30 minuta ti čekaš da ovi njega ubije i kao... Jeste, i vidiš da ide ka tome. Ide ka tome, ali tako sporo ide i sporo. I njemu je jasno šta će se desiti, ali on ne zna kako da odreaguje. Ne, to je ludilo. Dobro. Šta si ti gledala? Sve nešto lepo i veselo? Pa, gledala sam okej film, zove se Joyland, pakistanski, nemoj da me zezaš. Neću, ja sam, zajedno sam u tome. Ali nisam gledao dugo neki dobar pakistanski film. Pa šta znam, mene je privuklo kao, tema je jedna vrlo ono patrijarhalna, tradicionalna porodica, dva sina sa dvije žene i deda, odnosno ćale koji je tu, i to su deca. Dešava se da najmlađi sin se zapošljava u nekoj plesnoj trupi koja u stvari se zove neko erotsko plesno pozorište, mislim, u koje sada dolaze kao ljudi da gledaju, ali mislim to stvarno izgleda onako bolivudski sve, smešno. Zove se nepatrijarhalno pozorište. Mislim, kako patrijarhalno pozorište zamišlja nešto ono malo seksi. I što će da, u tome da se taj najmlađi sin koji se zapošljava tu, koji naravno krije da se zaposlja kao plesač, nego kaže da je neki menadžer, naravno, jer ne sme da kaže ćaletu da sad on kao pleše,
se zaljubio je u tu plesačicu koja je trans žena. I, znači, postoji glavna, glavni plesač ili plesačica. Aha, bila je muško, samo da se... Trans žena je, znači ona je žena. Da, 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 moram uvijek da razmislim. Da. Kao bruto neto, ok. Dobro. I bilo mi je zanimljivo da vidim kako, kako to izgleda generalno prikaz tog društva, porodičnih odnosa i svega, koliko su svi nesrećni u tome, iako mi je bilo zanimljivo da pogledam koliko, kako patrijarhat zapravo se sjebava muškarce i koliko ni njima u celom tom uređenju nije lakše i po ženama tek, mislim, ono, žena koja je ovako, ima neka scena da ona priča kao, eto, ja sam završila dizajn interijera, studirala je, dakle, i onda sam se udala i onda mi je on rekao, pošto ima da sređuješ tuđe domove, sređuj naš. I od tada sedi kod kuće i rađa, a pošto rađa samo žensku decu i rodila je već četvoro, ona je sada već u strahu zato što zna da će morati opet ostane trudna jer mora da rodi muško dete. A ova druga koja je radila kao neka... Čekaj, tebi to nije horor. Jeste, ali sociološki gledano, mislim, i to je ono što ja mogu da... Mene, to možete više uznemiri nego ovi ludak koji juri po šumi. Naravno, to mi je užasno tužno, ali to je kao, to je ono što se realno dešava u našim životima. Još gore. Da. I, dakle, onako, film jeste bio ono u selekciji Kana prošle godine i jeste to onako zanimljiva tema. Malo je sporiji i ima na trenutki nekako, on, ovaj mladi, taj najmlađi sin, jako... On osjećaš ti njegov strah, ali on mogao, činilo mi se da mnogo lako skliznu taj odnos sa tom, tom glavnom plesačicom. Čini mi se da, o stvari, kako sam ja nekako očekivala da ako dolaziš iz tako stegnutog backgrounda i znaš koliko ovo ne sme, da ćeš prosto imati i mnogo veći strah i mnogo veći trud da se... odbiješ. To nije, nije verodostojno. To je možda samo moj utisak i vrlo verovatno da je pogrešno, jer prosto govorim iz pozicije žene, a niti znam taj background, nikad ga nisam živela, da sad znam kako to može da, tako da vrlo možda i grešim, to hoću kažem. Ali mi je bilo zanimljivo zato što super je da vidite, da se vidi kako bukvalno od dede do sada već možeš da predosjetiš najmlađe dece kako će da im životi budu sjebani u toj cijeloj priči. I način na koji se tretiraju, kako, a posebno zato što sad ti imaš kao društvene mreže, oni imaju telefone i sada, znaš, te na strane su ono stegnuti i ne znam ja šta, a ovamo sad kao komentariš da nekog, baš mi je nekako čudno. Da, ti, vjerojatno ti je malo pomoglo da i malo bolje razumeš život u toj zemlji, otprilike, kako da, funkcioniš. Da. Zato je dobro gledati te filmove iz nekih ono, zemalja u kojima ne znaš puno. Pa jeste, ali mi je bilo užasno interesantno, mislim, znaš ono kao kako sad ona živi, ta trans žena, i sad imati još neke tu žene s kojima žive u nekoj kući, i saznajemo da su njoj ubili nekoga i tako dalje. U takvom patrijarhalnom društvu, u okruženju, kako njima nešto se ne desi. Jer ti vidiš da ona slobodno se vozi na motoru, dakle ona nastupa u tom pozorištu. Ali dobacio na ulici ljudi nešto. Ne, ti to nijednog trenutka ne vidiš. Sam bila u šoku, mislim, kao da je prihvaćeno, ali nije prihvaćeno. Ili kao da je prihvaćeno samo u jednom krugu i kao da ne smeju da je diraju. Ali nije mi jasno... A to nije objašnjeno u čemu je fora? Ne. Ti bukvalno samo dobijaš to, ali s obzirom na to da i mi živimo u društvu koji isto vrlo ne prihvata te stvari i onako ismejava ih i osporava njihova prava i tako dalje, a znamo da kako bi ovde prošli, mislim, ja... Znaš, kao non stop ti čuješ da u Beogradu napadaju nekog trans muškarca ili trans ženu zbog toga što su to, ili generalno pripadnike LGBT populacije. I onda sad ako odeš samo još dalje u taj ekstrem, a mogu da, mislim, sigurno možemo kažemo da u Pakistanu zategnuti je u tom smislu situacija što se tiče tih tradicionalnih vrednosti i poimanja šta je muškarac, šta je žena, kako... Znaš, mislim, samo se pominje jedan moment u kojem ona kaže da su je zvali neki nemački novinari da daje intervju. I ona kaže, zašto? Zbog Tine. Tina je njena valjda partnerka ili prijateljica bilo s kojom je ona bila na nekom izlasku koju je neki lik pucao u glavu. I sada ova je preživela, mislim, njoj nije ništa, ne kaže se da li njoj teo nešto da uradi ili ne. A ona kaže, ma neće oni to da rade zbog nje, oni to hoće da rade zbog kao publiciteta i zbog kao priče koja je sočna. Osim toga, ti ne čuješ više ništa. No, mi samo tu malo onako kao falilo da vidim
sa te strane. Mada možda i nije zato što zapravo film uopšte nije, naš fokus uopšte nije na tome, čak se ona i uvredi kada nam trenutku, pošto stalno ta je neka ekipa su u fazonu, je li ima kitu, je li ima ovo, kao daj reci, kao to je sad naj, ona u fazonu, šta te boli uvo, šta ja imam, kao hoću da te prebijem majmune, ono. Tako da i to malo kao da se prikaže više kao čovek u suštini, a ne sad kao da je sad njena glavna odlika to što je trans žena, jer ne bi trebalo da bude. Svi smo kao ljudi, jel te? Tako da, eto, zanimljiv... Kako ste rekli se zove film? Joyland. Na kraju, ima negdje ili mora se skida? Ima na HBO-u. U suštini, to nisam rekao, mislim, zato što mi je ovo nekako više bilo impresivno. Na kraju je se film tužan i neću reći šta se dešava, naravno, ali nije sad kao niti komedija. Nije ni sad neka teška drama da se raspadnete, ali nema srećan kraj, samo to hoću da kažem. Spoiler. Da, ljudi, nije dobro. Pa nije, mislim, da. Eto. Šta dobro. Ćemo? Ok, sada je opet meni teško nakon ovako ozbiljnog filma da ja sad pričam o onom što sam ja gledao, ali evo, reći ću, gledao sam pre dva dana u bioskopu novog Indiana Jonesa. Moj demo mater. I ja sam se srećan vratio iz bioskopa. Bravo. Mene je to toliko fino izvozalo, ali u startu moram da kažem da sam ja kao klinac jako volio Indiana Jonesa. Pa to je još bolje. Pa jeste, da, ali ću kažem... Dakle, nemaš čega da se stideš. Ne, nije sramota, nego samo ću kažem, ne mogu taj film da gledam kao samog za sebe, kao kakav je film kao takav. Znači, ako... Pa neće niko koji ide da gleda, dobro, ovi mlađi, da, ali... Ja ne znam mlađi, ja sam gledao u bioskopu, bili su ljudi, mislim, bilo je mlađih, ali nije bilo klinaca, mada sam bio u nekom kasnijem terminu, nije bilo klinaca od 12, 13, 14 godina. Mada i oni mogu da pogledaju sve prethodne delove, ali ne može da im bude kao nama. Ne može im bude kao nama. Ja sam, priznam, ja recimo uopšte nisam kao klinac bio fan Star Warsa, meni je to potpuno preskočilo, ali sam bio veliki fan Back to the Future franšize i Indiana Jonesa, to mi nekako obeležilo period kad sam imao 11, 12, 13 godine i malo više, tako da sam jako bio razočaran onim četvrtim delom koji je izašao neke 2007. 2008. E, pa to sam te pitam, da. Pa tu, ja sam to pogledao u bioskopu, ja se tog filma ne sjećam, samo znam da su bili na kraju neke vanzemaljice, da to potpuno je otišlo u neku sumanutu krajnost. Pa čekaj, da, to sam i ja, na kraju filma sam... I se sjećaš to filma? Sjećam se, da, gledao sam više puta. Četvrti deo? Da, pa ja volim da pogledam tako, čak i ako mi nije baš kao do jaja, zato što volim i prethodne Indijane i onda kao sam dao mu šansu i okej, bude malo bolji posle par gledanja. Ali, u šestom gledanju bude prihvatljivo. Da, na kraju sam ja bio kao, jebote, otišli su skroz u neku paranormalnu, pa kakvi vanzemaljci. Onda sam se setio prethodnih Indiana Jonesa, gde kao svaki se završava potpuno paranormalno. I onda sam, aha, pa da, u stvari, dobro, da, okay. Nije Indiana Jones kao nešto što... Ne, ali paranormalno to, sveti gral, neke, ono, znaš, imaš... Da, duhovi, bilo je svega. Magične, je magije, stvari, magije su bile. Magije, ali to je... Da. Kontrolisano paranormalnost. Sve dok je neka religijska, onda je okej. Okay. Postoji prag koji možeš da podneseš. Da, i meni su vanzemaljci bili too much. Ono. Okay, ali opet je taj problem, kad gledaš film sa 12 godina i sa tacijemu tipa 28, verovatno i tu postoji neka razlika. Moguće. Da sam imao 13 godina, moguće da bi mi to bilo super. U svakom slučaju sad imam mnogo više od 28 godina, ali mi ovaj film vrati u neki ono tineđerski, pretineđerski period. Pritom, potpuno mi je nevjerovatno, ja sam danas morao da proverim, Harrison Ford je 42. godište, on je, kad je snimao taj film, imao 80 godina, on je, mislim, dobro sam, yes. Da, dobro sam istračunao, dakle, onda rekao da nije ono 50. U svakom slučaju, šta on i dalje radi, koji on i dalje šmek ima, znači, to je on, mislim, i to je toliko i... Kad vidiš njega sa onim šeširom, sa onim bičem, kad krene ta muzika, je postoji taj neki malo i omaž tih nekih starim delovima, počinje film tako što on mlađi kad je on u drugom svjetski rat i njega su uradili ono kompjuterski kao kako izgleda u prvim delovima. Ali tu imaš tu scenu gde se oni jure po vozu i po krovu voze i on nilaze tunel i imaš gomilu tih nekih scena koje si imao u nekim prethodnim delovima i meni to već bilo kao wow. I onda počinje, vraćamo se kao u sadašnjost, tj. Nije sadašnjost, ali u 69. godinu, znači mnogo godina kasnije, gde je on neki matorac koji predaje na fakultetu, koji odlazi u penziju, ali već počinje prva scena komšije prave, to su ono hipici, već i sletili su ljudi na mesec i tog dana će biti neka velika parada, dolaze Buzz
Buzz Aldrin. Aldrin, Neil Armstrong i oni treći lik. I tako da se rekonstruiše taj epoha, ali da, neki komšije, neki hipici prave žurku i glasne muzike i Harrison Ford sa bejsbolkom lupa na vrata. Tako da već ti onako, u toj prvoj sceni ti vidiš jednog matorca, ali matorca koji je dalje zajeban. Da, da. Tako da se dalje priča onako ide pa kao prva tri dela nekako, prosto ima taj vibe, dakle u pitanju opet neki, opet su to naravno nacisti i ovaj, kako se tačno zove, Mads Mikkelsen je ono ultimativni negativac koji je fenomenalan, on je s njim se prangio na početku filma 1944. godine i on je nekim čudom preživio, on je fašista, neki naučnik koji kasnije 69. godini živi u Americi, on pomaže američkoj vladi, on je uključen i u lansiranje raketa, ali zapravo on je suštinski fašista i on juri, kao i svakom delu, nešto paranormalno. Mm-hmm. To je ovog puta neka sprava koju je Arhimed još napravio, koja može da dovede do putovanja kroz vreme i onda se oko toga one podeljene na dva dela i mi sad mora se spoji ko ima prvi deo, ko ima drugi deo i dosta toga su negde ponovili iz onih prošlih delova, ali ne u nekom lošem smislu. Aha. I u ovom delu imamo jednog simpatičnog klinca, kao što smo imali onog Azijeta što je kasnije glumio u ovom filmu što dobio Oscara, je sad ovdje imamo opet neko klinice iz Maroka, koji, tako da imaš gomilu nekih komičnih scena i sa njim. Tu je ova jedna žena koja zove se Phoebe Waller-Bridge, koja je glumila u Fieldbagu, ovaj seriji što ti gledala, koja je njegova kumče, koja je opet sad živjela... Ali ona je pisala malo sad za taj film? Nisam proveravao, nisam siguran. Jer ona, mislim, pisala... Da, znam da ona piše. Da. Sad, ne znam da li ona... Mislim da nije pisala. Njen lik isto jako oko simpatičan, ona je tu ovako vrlo karizmatična, ali ona je negde, njen otac je bio njegov najbolji prijatelj koji je bio neki čuveni arheolog, a ona je ovako malo živi s druge strane zakona, ona preprodaje neke ono kradene arheološke neke ono predmete, tako da i ona je uključena u jurnje za tim predmetom, na prvi pogled delo iz nekih potpuno pogrešnih pobuda, tako da se onako dešava gomila nekih genijalnih jurnjeva, naravno, na nekim vrlo egzotičnim mestima je snimljeno, tu oni se nalaze i u Italiji, i u Grčkoj, pojavljaju se i Antonio Banderas, koji je onako neki mato i pecaroš, tako da onako... Ma, svi, bre, svi da. Se pojavljaju, sve super, gomila onako genijalnih, komičnih situacija, da i to imaš taj neki omaž tim 80-ima i tim prvim delovima, imaš masu tih sumanutih jurnjeva, ali i vrlo komičnih replika tokom tih jurnjeva. Dakle, oni su u nekoj ultra životnoj opasnosti, ali se prozivaju dok voze, da imaju forice dok voze. Meni je to super u tim što je, da. Meni u jednom periodu života mi je to krenulo da mi malo smeta. Ovo kao nije baš realno. Onda sam shvatio kao ne. Kao, onda su došli van zemalja. Nemoj si smarač kao za jebi realnost. Da, to je tako. Prihvatamo da je to Indiana Jones i da oni će da sipaju neke forice dok ih juri ono, ljure ljudi koji pucaju iz mitraljeza po njihovom nekom raspolom automobilu. Da. Tako da kažem, ja sam se ono vratio kući sa osmehom i tu muziku kad sam čuo, kad sam njega video, stvarno ovako... Ko je volio Indiana Jonesa, ne mogu kažem da je ovo sad najbolji deo iz franšize, meni oni sa Sean Connerim ipak onako na prvom mestu, ali nije razočarao. Dakle, ko je voleo, voleći ovaj film, zaista je sjajno je snimljen, pritom film traje oko 2,5 sata, ali proleti onako. Sve vreme neka akcija i taman kad deluje da se ide film ka kraju, deluje ti u jednom trenutku kao to je to, vidiš kao nešto ostalo još, 45 minuta je ostalo, kreće ludilo. I jako mi je krivo što sada ne mogu da kažem ko je to ludilo, jer će mnogo spoilovati, ali meni je mozak eksplodirao na kraju. Samo ću da polu spoilujem, ako uzmete u obzir da sam ja kao klinac volao i Back to the Future zbog putovanja kroz vreme. Pojavljaju se neko iz... Stajemo. Pa sve si rekao, bukvalno. Nisam rekao ništa bitno. Što si nisi rekao? Rekao si da se pojavlja neko iz Back to the Future? Ne. Aha, dobro. Ništa nisi. Dobro je da... Znači, ovo... Laže, bre, jeste, nego sad neće da prizna. Ma ne pojavljao se niko iz Back to the Future, ne u tom... Ma neće ti objašnjam, ako bi ti previše objašnjavao, onda bih previše spojilo. Da, onda spojilo. Bi bio spojilo. Uglavnom, film, da se završio, nakon sati po vremena bio bi jedan lep Indiana Jones, taj dodatak meni je mozak eksplodirao od sreće, koliko je meni... Onaj kraj bio sumanut, preteran, ali koliko su pogodili sve ono što sam volio kad sam bio klinac. Dobro, ide na nostalgiju, znači. Okay. Ide na nostalgiju neke naše generacije. To je malo i neminovno kad su ti filmovi u pitanju. Si igrao igrice Indiana Jones? Nisam igrao igrice. To su dobre bile avanture, naročito, na primjer, The Secret of the Atlantis, ja mislim, ta je bila super. Tu Atlantida zapravo i dalje postoji. Spoiler.
Fuck, ko je mogao da pretpostavlja? Neću sad da igram. I onda tu ti moraš po Atlantidi da nađeš. Ja sam voleo, bilo je čak neki spin-off, to je išlo na trećem kanalu, Young Indiana Jones, ako se sećam. E, sećam se toga, da. To je kao neki prequel on kad je bio, tipa ima 20 godina. Ali čekaj, nije ga igrao River Phoenix, ne, River Phoenix je igrao njega samo na početku trećeg dela, ali tako kao mladi. Da, ne, ovo je bila zasebna serija, čak sam našao na nekom torrentu i čak sam skinuo možda, ali nisam je nikad pogledao, neću da kvarim utisak, ali da, to je bio ono. Ako ti nije bilo dovoljno ovih, u tom trenutku je bilo tri dela, evo, imaš i seriju njega kad je bio klinac. Hoćemo sad muziku. Ajde, muzikica. Najavili smo i u podcastu i u popcastu kako je bilo na Black Keys. Čekaj, samo da kažemo prvo pre toga nešto, znači pre Black Keysa. Ajde, kaži. Ako može nešto pre Black Keysa. Jedni drugari koji rade super stvari su nas zamolili da pomenemo jedan novi muzički festival koji se dešava u Čačku. I ja bih ovom prilikom da... A ja bih da njih zamolimo da dovedu Black Keys sledeće godine. To, apsolutno, ne moraju da dovedu u Čačak, ja sam skroz za to. Znači, u pitanju je Uzlet festival koji se dešava 28. Uzlet. Pa nisam čuo je. Uzlet festival. To je prvi put da organizuju festival. Jeste, ali to je kao koji se dešava 28. i 29. jula u Čačku, a to je kao logični nastavak Duk festivala koji je od 2015. oslikao preko 100 murala u Čačku. To je festival murala. Festival pravi s muzikom. Ovo je sada festival pravi sa muzikom. Znači, ekipa koja crta te murale, organizuje sada muzički festival. Jeste, i dešava se jedno i drugo. Znači, i crtaju, a sad i sviraju. Što da me zbunjujete? Nije nam jasno. Ne, mi to zbog gledalaca. Aha, dobro. E, sada kažemo ko nastupa. Hoćete da kažemo ko nastupa? Ajde, kažemo ko nastupa. Evo, ja ću da pročitam. Znači, Darko Rundek i ekipa, C++, Mimi Mercedes, Porto Morto. Dobro je za sad line-up. Pa gledaj sad kad ga zakomplikuju. Christian Molnar, Sergej Krstić, Danilo Kas, Natali. To smo slušali, onu ribu što je bila slušali. Kod Kjezi. Da. Slušali, Natali. Imala je super koncert u Domu omladine, svi su hvali. I DJ Brka, kao i avangardni trap sastav Mater, ja se kaže Mater ili Me. DJ Mater. Brka je u Čačku. Zbog toga ideš, a? Njega slušali na 24. Pa da. On je super. Car. Svi su okej, ali Brka je najbolji od svih. Ali Mater ili, jel se kaže Mater pošto je iz Slovenije ili Mater? Mater, bre. Oni prvi put nastupaju u Srbiji i to baš na Uzletu. Strava. Tako pa, dobro je line-up. Jeste, i želimo im puno sreće. Koji si rekla, 28. i 29. Jeste. I šta ako ste iz Čačke ili okoline dođete? To je znači prvo izdanje. Ako ste iz Beograda, to ti je autoputem za sat vremena. Sad kad imamo još ovu prečicu. Malo jače. Još kad imamo okretnicu. Ja kad imamo okretnicu, da. Nemojte, molim se. Da se okrenete i za častu u Čačku, tako da. Okrenete se i uzletite u Čačku. To znači, neko će u Čačak, a neko je bio u Hamburgu. Jeste, ljudi, mnogo mi je bilo lepo. Strava, idemo dalje. Ne, Nade, šta si sliša? Ovako, znači... Završili smo se. Ovako da vam kažem. Znači, Black Keysi su moj omiljeni band. Stvarno, imam dosta tih izvođača koje volim, ali njih baš najviše. Pričaš o aktivnim bendovima ili u svim kategorijama? Pa, mogu slobodno reći u svim kategorijama, njih prosto mnogo volim. Mnogo. Oni su rock and roll. Rock and roll. Rock. Jeste. I sada šta je što? Stvar malo kreće da se komplikuje kada stavimo sada takav band rock and roll u Hamburg, zato što se to dešava u nekom parku predivnom i to je sada jedan mali ograđeni prostor kao neki travnati amfiteatar koji je ograđen jednom živom kao ogradom. Čekaj, znači tu nije bilo ono 30.000 ljudi? Ne. Druga stvar koju sada mali je venue. I sada to je zapravo super stvar. Međutim, gde se stvar komplikuje? Nemci, park do 10 mora da se završi. Znači koncert sad... Nema drndanje. A u Hamburgu pada mrak u 11. uveče. Znači sat i po, sat i 40 minuta, sve super, ajde, ne može duže. Aj nekako ti to progutaš i kažeš u red, nema problema. Znači, ljudi mirno stoje u nekim zamišljenim linijama ovako i gledaju. Nikada nisi morao da kažeš nekome, izvini, samo da prođem. Ti prolazi, ja sam bila jako blizu bine, ti prolaziš bez problema jer ljudi su ostavili ljudi prostora. Ne sklanjaju se, nego su ostavili prostora da ti sada samo možeš da polako izađeš, odeš, kupiš pivo za 5 minuta. Kako je to rock'n'roll? Nije rock'n'roll. Nije baš posvećen koncert. Kreće koncert, znači to nije ono bu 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 bu, jer znaš ti koliko je tu bilo sad, mislim, i te gitare i bubanj, to treba da ono da ti ovde radi.
to mirnije zvuči. Zašto je u parku? A šta je se bilo super, sve što govoriš ne zvuči super? Ma, mislim, band zvuči naravno super, samo ti govorim šta je u tom okruženju je malo, je neobičnije, da. I neobičnije da ti sada, ja sam naravno skakala kao budaletina i vrištala jer sam se mnogo radovala. Jer su se slanjali oko tebe Nemci. Oko mene, ljudi su naš kao malo fazonu, ok, i tamo neka par Amerikanaca, neka devojka i dečko i oni su to malo. Ovamo ispred je sad kao ono fanovi, skakuću i oni, ali nije ništa, sve je vrlo... U fan pitu. Pa, to je sve jedan prostor. Samo... A, pa gde kao ovamo skakuću? Pa sad ovde je Bina, ja sam ovde, Okay. Ko nas sluša, napeto je. Znači, oni onako mirno skakuću, nema tu nikakvog ješće. A ti šutke pokrećeš. A ja van sebe, brate, ja sam pozoru Janko! Ne razumeš, jer sam se mnogo radovao, ne mogu da verujem šta ja vidim svojim očima. Da ti skačeš i vrišiš u podcastu, mogu misliti tebe na Black Keys. Ne, ja sam oni ljudi, van sebe. Oni ljudi su navikli, izgleda oguglali, dolaze im super zvezde, sve oni kao u fazonu dobro, Black Keys. Ajde, pogledamo šta. To je loša strana života na zapadu. A što se tiče samo koncerta, život u izobilju, to zvuči... bogovski. Mislim. A čekaj, nisam zume, ozvučenje nije bilo nešto epohalno. Ne, samo... Nije bilo odvrnuto na 11. Da, jeste, bilo je kamerno onako. Da, ti si, naš naviku si na našim koncertima, festivalima, da to bude znači, ono ti trese sve. Ipak je najbolje u Srbiji, ja ti kažem. Ovdje nema čuješ... To. Ne, nema džabe, to taj Švabo ne ume da, ni da skače, bre. Nije, evo, bila sam sad na koncertu Florence, znači drugačije nekako, samo je sve mirnije u odnosu na ono na što smo mi navikli. Pa dobro, nisu ni oni baš Slayer, ako ćemo realno. Nemoj da mi vređaš Black Keys-e, znači sve, ali ovde povlačim liniju. Ne možeš da kažeš ništa loše za njih. Molim čim te. Nema, Renin Blada nema. Ovo je činjenica, mislim. Ko Dražić? Znači, Slayer pita me... su verovatno zabranjeni u Nemačku. Znači, Dražić mi pita, posle koncerta je okačila story, on kaže, pa kako zvuče, mislim, ovo nije ništa epohalno, nisu bili kao dve babe. Ne, ja ovako mi se zatresla ruka. Ja sam citirao moju prijateljicu Magdu, koja ih je gledala u Zagrebu i rekla, izgledaju kao dve tetke na Bini. Ne. Rekla da na Inimuziku nisu zvučali, bog zna kako, to je bilo pre mnogo dobro, ali stvarno... Mada je to možda rekao da bi mene utešilo, ali ja sam baš patio što nisam bio na In Musicu te godine. Pa, verovatno zbog toga. Znači, nisu dve tetke. Nisu dve tetke. Mislim, Patrik jeste onako, ima flegma ljudska, ali Dan kida, brate, onaj lik stvarno, i kako svira i kako peva, to zvuči vrh. Znači... Ne, meni na onom tvojom storiju kad si okačila, da, delala mi publika malo mrtvo i čudno je to što je dan. Nekako ne očekuješ da to bude po danu. Jednostavno, publika nije ta ekipa koja će da... Ali ja mogu da zamislim da bi se tako ponašali na bilo kom drugom koncertu, nije do koncerta, nego do kulture gledanja koncerta, eto tako da kažem. Razmazila nas je ova naša Srbijica, rock'n'roll Srbijica, ja bih je tako nazvao ovom prilikom. Ali smo ljudi, navikli na neki malo ono krv i suze i znoj. Da. Svakako, ja ne mogu, ne znam kako domisli koliko sam ja sreća što sam ja bila na tom koncertu. Znači, ja ceo život želim da idem da gledam Black Keys-e negde. I kao, uvek je to bilo tako daleko, zato što su imali samo ono... Sad je tu izaći vaško u Hamburgu. Ne, zato što su uvek imali američke turneje, u fazonu sam to stvarno ne mogu. A kao, životni san mi je bio, to što bi tekao, jedan skroman životni san, a to je da kao mogu da priuštim da odem u neki grad u kojem nisam bila i da gledam svoj omiljeni band. I ja sam van sebe bila samo zbog te činjenice, a onda kad na to dodam da su to Black Keys-i, to je ludilo, jer kao stvarno od lupam 20 pesama, ja sam dve bila u fazonu, pa nisu mi baš nešto skroz poznate. Znači, samo rokaju, brate, i pritom kidaju im pesme koje su izabrali kao set listu, sve je bilo stvarno super, tako da... Želim ti još mnogo takvih koncerta, ali da malo odvrnu muziku i da se malo guraju. Ali da čekaj, guraju. Ti si otišla baš u Hamburg, jer tamo je bio njihov solo koncert, a ostalo su bili festivalski nastupi. Jesi gledala set listu, jer su duže trajali nego što bi trajali na nekom festivalu? Za par pesama su duže trajali. Nije nešto sada preterana razlika, ja sam u tom smislu malo razočarala, kao mogla sam da... Ali ono što jeste stvarno nekako lepo i sreće sa što sam izabrala baš Hamburg, zato što je stvarno bilo nekako intimnije i nije... Znaš, tu su došli pravi fanovi. Pa zato što ovi festivalski... I kao niko se ne pomera ceo koncert. Pa da, ali ovi festivalski nastupi su u ogromnim prostorima i ti zapravo da sad bi gledao njih iz ono, da ti ne kažemo dakle, jer kao ne, neću ja sigurno da imati pare. Oni kupi. Jesu band koje je bolje gledati kad je, da, mislim, manji ambijent. Da, nisu oni baš za festival. Nije za 20.000, 30.000 ljudi da oni nastupaju. A koliko je bilo, možda proceniš koliko je bilo ljudi? Ne, ti znaš da ja ne umem nikad je na protestu koliko je bilo ljudi, meni je uvek mnogo. Tako dobro, ali da, imala si dobro mesto, definitivno oni snimak. Jeste, ali mislim, ti si mogao lagodno da ako želiš da sad siđeš i da budeš bliže.
Bini i niko te ne bi, znaš, imao bi prostora da prođeš. Ali ovdje kod tebe je bila najbolja šutka. Kako ne. Najživlje je bilo. Da, da, znači ja bukvalno gledala sam nekoliko puta sad snimke koje sam pravila i kao za bis su svirali Lonely Boy i taj story gledam nekoliko puta i ono tako budem fazonu, je li ovo kao šutka ovdje? I ti vidiš ovako par ljudi koji su nešto... Naguravaju se malo, da. Ali nekako tako, kao kad bi sad ja htjela Teu da gurnem, ali kao da je ne povredim. Kao i zezanje. Znači, gospodska šutka. Gospodska šutka koja traje par sekundi i onda su ju fazonu kao... Izvini. Mora tako zbog političke korektnosti. Da, da. Tako da mnogo su stegnuti, svi su ono na note, svi su nemoj mi prići, bolje iz daleka da se gledamo i da tu nema nikakvih. Ja sam bila bukvalno ono... Kada grliš Nemce oko tebe. Ne, ali ja sam bila, što Ivan Medenicu upozorio, što sam ja bila na koncertu, neki lik je pričao toliko da sam jednom trenutku rekla molim tu ćuti, znači ne mogu da čujem ništa, a Nemica jedna ovako kaže. Hvala. I onda ova žena iza kao hvala. Kao što si došao na koncert, liča? Jer oni čak neće ni da se konfrontiraju na tom nivou da sad kažu ćuti, brate, a smeta im, ali svi su ovako gledaju kao... I ono, Google Translate, kako se kaže u nemačkom, umukni majmunčino. Jesu tog što je pričao odveli posle? Privili ne, su ga. On je učutao, u stvari on je bio na nekom dejtu i pokušao da impresionira ribu, samo bukvalno meni da je tip toko blebletao na dejtu, a da smo na koncertu Black Keys, ja bih rekao, sloni njegova, se druži. Njegova riba rekla. Od prilike, samo što se i ona nije zahvalila. Mislim, ko, brate, lik ima neku solažu genijalnu i stvarno da samo to slušaš i da upijaš i on bla, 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 zapravo, bla, bla, bla. Kreće da priča o svom životu. Nije bilo šutke na koncertu, ali se potukla sa likom. Pa mislim, ne možeš toliko da pričaš, mislim, stvarno, što ono ne prestaje, što bi rekao ne čovjek iz klipa. Tako da, eto, to je moj utisci oko... Dosta su podeljena mišljenja, da, nekako sad ne znam ono šta nakon ovog, da, mislim, i dalje ti zavidim, ali da, možda si mogao da biraš neku državu gde malo vrelija krv. Pa šta znam, drago mi je da sam upoznala Hamburg i zato što ne znam kad bi imala priliku, kad bi se natrala da odem jer je grad zaista predivan i kao samo imam ono najlepšu utiske, sam za ljude koji nešto meni na taj mentalitet ne prija, prosto žena, krenula sam da pomazim kuće koje je bilo u torbi i žena je ovako uradila, ja sam pomislila da će sada da otvori tu torbu gde kuće da izađe da ga pomazim i ja sam stajala ovako, a žena je u stvari samo uzela torbu i pomarila na drugu stranu da ne bi dodirivala njeno kuće. Skloni se, ludačo. Znači, nema... Zato što je to kao dete. Zamisli, nekom priđeš na ulici i kreneš dete da mu maziš. A to kod nas i dalje radi. Ali ja svima dajem da maze žozu. Pa ne, ovdje kod nas. Koji je motiv da skloniš od mene kuće koje sam samo htjela da pomazim? Ne smeš, to je tuđa property. Pritom kuće je iskočilo želeći da ga moraš ja pomazim. Moraš da pitaš prvo dopuštate li geštatenzi? Ma, geštatenzi vite, ono, brate. Ti si htjela da se prilagodi Hamburg tebi za ta dva dana. Ne može, još to je da. Katastrofa. Mora da postoje neke granice. Jesi još izbacili se koncert ako si zapalila cigaru? Ne, pušila sam sve vreme normalno. Ali... Jedina. Ne, pušili su i ljudi oko mene, što si bezobrazan, nije. Ne, puše više. A lupala je Ajku sa mom liku koji priča sve. Bila sam u baru u kojem se puši unutra, samo što ti kažem. Našla sam kao što... Ono, srpski bar u Hamburgu. Ne, znači, kao što je u Kragujevcu geto, tako je, našla sam takav bar u Hamburgu, znači ovako na stubu neki odvratni brus, ogromni, gaće samo što ne vise, sve onako prljavo. Za mornare neki, ono, lučki kafić. Uživala sam, mogu da ti kažem. Uživala sam u tom kafiću, to je već bio moja mene, a opet je došao neki to Nemac koji je bio u fazonu, jer ga ništa nismo razumeli šta nas pita, Janko je odgovaramo kao dve budale i on kaže, pa vi ne znate ni engleski. A ja ovako... Pa mamo ti, još mu rođendan i jako žao mi što je sam tu, kao mi ćemo sad, ne, on došao nas još da maltretira. Nisam ništa shvatio. Ja, bukvalo, ovo je ili najbolje, najgore priče ikad. Neko vas je izvređao. Da, neko nas je izvređao, a mi smo teli da, zato što kao nismo mu lepo odgovarali na njegova pitanja, a nismo ga razumeli šta nas pita. I onda on rekao, pa vi ste glubaci, vi ne znate ni engleski, pošto smo rekli ne, samo nemački. I onda on nam postavio neka pitanja na koje smo mi odgovarali. A ko je taj lik? Iz Black Keys-a neko, ne razumijem, o čemu pričamo sad? Prebijemo. Neki Nemac koji je žive u Kini i ima prijatelje iz Srbije. Ali vi ga znate. Trebalo ne znamo ga, tu smo ga upoznali. Daj, za šanku. Molim te, pa ne možemo da pričamo o nepoznatim ljudima da, sada u podcastu. Da, sledeći put mu kaže, nismo vas dovoljno karali 45. Šone, ministar spoljnih poslova budući. E, pomeni im samo Jevreje i oni se svi učute i to je to. Eto. Tako da, idite, moja preporuka, idite u Hamburg, predivan je grad, ljudi su naučite onako. Naučite engleski pre toga. Black Keys i gde god. A osim u Hamburgu.
Ne, bi idite i na... Jel bi išla ponovo da gledaš sledeće godine ako bude neka turneja, ali to da bude neka, ono, ne znam, Italija. Ma da ne bi, brate, gledala sam još ove datume ove godine, da li imam, ja sam stvarno željna. Ja se plašim, ljudi, da taj trend stajanja ne dolazi kod nas. Nastajanja na koncertima i neuživanja. Mm-hmm. To je velika opasnost za sve ali nas. Mi toliko nemamo koncerte već godinama da smo mi željni. Ja mi bih sad stajao na dobrom koncertu kod nas. Pa ali ti stojiš na metal koncertima, to znam. Ti da. Si čudak, ali mislim na ovako kao generalno normalne ljude da će i oni da ne prestanu. Mogu, samo ti kažem što, ne mogu da kažem da je kompletno užasno to tako, ta kultura. Zato što nema ni jedne plastične čaše, ni jednog pikavca, u WC-u si imao normalne kabine, da opereš ruke, sapun i papir, sve čisto, normalno. Ma, posle dobro, koncerta taj, ljudi da. Sede na travici i dalje nema nikakvog taj džubreta. Taj deo da se ne zarazimo mi je okej. Okay. Znaš, ali ovo... I da ti neko ne skače nad glavu. Ali okej da se malo i zaraziš nema kada dobro koncert. Dušu. Ali znaš kao, i okej da ti kao možeš da odeš da kupiš pivo i da se vratiš i da te ne gurne 70 kretena. E, znaš šta, džabe ti taj koncert ako ti kad obrišeš nos nemaš ono blato, ono maramicama kao ono što smo imali. Kao na prvim egzitima. Ako ti neko ne baci čašu sa pivom na glavu. Ako ne smrdiš na pivo, ako ti nije džon ulepljen od piva. E, dobila sam čašu u glavu Milena i ja na Arsenal Festu. E, to bravo. Ti kažem. To je, Srbija! To je festival, ne ovo. Kao. Dođeš u Srbiju i odmah čašu u glavu. Jeste, nema. Jeste, prvo večer se to desilo. Prepoznali su te pa ili... Ne znam, samo je ono kad neko baci. Da, dobacio je lik pivo. Znaš ono kad neko baci čašu punu piva u masu, Newsnet baci pet, ne baci čašu u glavu. Dobili smo čašu i svano pivce, ono dovde loknice, sve pet. Dobro, pa lepo ste se proveli, vidim. A dobro, yes. Da. Znači, pa ili ima nekog koncerta Black Keys na ovoj turneji još da je negdje blizu ili je... Pa mislim, nema blizu i kao sad već stvarno ne mogu da planiram tako izena da put, ipak to košta. Ipak nema... To je problem kada ideš na koncerte u Hamburgu, to baš košta. Ali pa ali iskreno da kažem, ne košta puno zato što vizer, ako nosiš samo rančić, nije bio manje od 100 evra, tako da ne mora... I sam smeštaj, pošto smo bili u onom delu Reaper Band gde su Beatlesi svirali i to, gde je kao bludi razvrat, ali opet nemački bludi razvrat. Bez zaraze. Nije kao nešto skandalozno skupo, tako da nije. Zapravo Hamburg, hoću kažem, nije uopšte toliko skup grad kao što bi očekivao. Super, super. Dobro. Eto. Ja mogu sad se nadovežem da sam ovih dana dosta slušao Brucea Springsteena zato što ja idem sada neki koncert. Bravo. Dosta ti hvalila. To jest idem, i, pa dobro, zaređila si, pazi, pokidala si realno. Pokidala si, kažem tu u najboljem smislu. Dobro, dobro. Ne kritikujem te, znači Florence and the Machine u prošlom podcastu, sada pričaš o Black Keys. O čemu ćeš u sledećem, ne znam, ali dobro. Dobro, vidjet ćemo. Moraš da odeš neki koncert. Idem. Tako da, je drago mi je. Idem i ja, osim ako me Air Srbija ne ispali, pošto sam preko njih kupio kartu, pošto Bruce Springsteen ima koncert u Beču za nekih 10 dana, ali sam uzeo kartu dan ranije, u fazonu sam, ako mi otkažu let, imam vremena sedem u kola pa da odvozam do Beča, tako da sam ovih dana baš dosta njega slušao. Onako sam krenuo, znaš, kao ono kad recimo studiraš pa spremaš neki ispit i kao čitaš ako imaš silnu literatura, onda provališ ispitna pitanja, pa ajde da se ja malo više fokusiram na ispitna pitanja. Tako da sam gledao šta svira na ovoj turneji i onda sam napravio neku ono playlist od nekih 28-9 pesama koje sam jako slušao iznova, a sam onda danas provalio, imao je pre dva dana koncert negde, da li čak u Oslu, negde u Skandinaviji imao koncert, da je prilično promenio, što je dobro kod njega, jer stvarno toliko ima pesama da je greota bi bila da vrti iste pesme manje više svaki večer, koliko sam provalio, prvi i drugi bis su mu uvek isti, a onih prvih, ono 15-ak pesama, šta ti zapadne. Rotira, da. Pa dobro. Tako da onako, baš sam onako uzbuđen, ja sam već jedan put pričao ovde da ja njega tek od pre možda 2-3 godine baš intenzivno slušam, do tada sam ono znao 6-7-8 pesama i bilo su mi simpatične, ali nekako probao sam više navrata da mu pružim malo konkretniju šansu i nije me radio. I kao što me, ne znam, Bowie odradio u potpunosti tek kad sam napunio 30 godina, tako me on odradio kad sam napunio recimo 40, tako da stvar onako... Dosta sam pratio ono šta je svirao i super mi je što zaista onako svira dosta ove njegove najbolje albume, ono Born to Run i Born in the USA, sa njih svira svaki put 4, 5, 6 pesama sa tih albuma. Tako da evo, otprilike to je ono što sam dosta slušao ovih dana, a slušao sam također jedan koncert na koji će otići, koji će biti u Beogradu u Barutani 1. avgusta, dolazi band Steel Corners. Ne znam da li ste slušali nekad njih, oni su bili u Srbiji pre nekoliko godina, ali tad ih nisam bio na koncertu, nisam ih tada slušao.
Meni je otkrio njih naš drugar Enijak i to negde u vreme karantina i nešto smo se dopisivali oko neke muzike, on je meni davao neke preporuke, ja njemu. I posao mi je, jako mi je dobro pisao jednu njihovu imali pesmu. Imali ste vaš mali minijaturni popkast. Jeste, jeste. Onako, pa ja s njim jako volim, tako, on živi već godinama u San Francisco i tako volimo nekad da četujem, neko do knjigama, neko do muzici. I do, baš njega, onako, do njega prvog dolaze neke stvari. I on je nekad na izvoru je, da. Na izvoru je, mada često meni piše da me pita za neke knjige, tako da onako, ali mi je eto, uzvrati neko dobro muzikom, ali mi je jako dobro pisao, ima njihova pesma, zove se The Trip, koja je predivna pesma, i on mi je rekao, e, kao, ovo ti je pesma, ako jednog dana odlučiš da ostaviš ženu i decu, da sedneš u kola i da satima voziš u nepoznatom pravcu, e, kao, to je soundtrack za takvu životnu odluku. I meni je to bio genijalan opis i bio sam fazonu, ne, kao, ne planiram to da uradim, ali pesma ima taj vibe. Inači, ako ikad budem odlučio to da uradim, imam soundtrack za to. Kako se zove pesma? Dosta, nema te pesme, zaboravite tu pesmu. Znači, ono, put, ideš u... Voziš pravo, zalazak sunca, ne znaš gde si krenuo, gde ćeš tići, ali u tom trenutku ideš i pesma te vozi i auto... Kakva grozna preporuka za pesmu. Toliko je grozna da je smešna, jer je onako, tako meni do tančina to opisao i ja sam pustio pesmu kao, pa to je to, bukvalno od reči do reči opisao neki sentiment koji ta pesma ima, ali ne samo ta pesma, sjajan je bend, ovaj posljednji album, samo da vidim kako se zove, The Last Exit i isto imena pesma sa tog albuma je super. Jako jedna lepa, nežna muzika, prijetna, ja, to je muzika koju sam ja često poslednjih godina slušao onako negdje u pozadini dok čitam knjige, recimo, ili ne znam šta već radim, ali jedva čekam da ih vidim kako će biti uživo, tako da 1. avgusta su u Barutani i ono što mene također raduje što nisam bio u Barutani preko 10 godina, a tamo sam imao neke baš sjajne koncerte početkom ono, ovog veka, tako da se radujem da odim i na taj prostor, tako da eto, nadam se će možda neko od vas otići. Ja možda bih otišao ako budem tu tog dana, zato što ovaj, nisam još siguran, ali meni su oni gotivni to, baš zato što su malo, mislim, ja sam do njih došao zato što pratim ono, inače Sub Popa, to je Sub Pop objavio taj album, to jest on ih objavljuje, oni, zato što kao volim tu etiketu još od Nirvane, dok je Nirvana bila kod njih. I ono, a, nisam kao, ispratio da isti izdavač. Da, da, oni sve vreme neguju taj alternativni ono zvuk i time se bave još od Nirvane. Ali baš oko nežna alternativna muzika. Jeste, da, ali ovaj, mislim, i oni su malo promenili pristup i sve, tako da sam preko njih zapravo saznao za bend. To je kao kod nas pop depresija. Pa, recimo, da, mislim, to je taj neki zvuk, možda ono neki... Samo da kažem da i ja nešto znam. Indija, Amerikana, ono, taj fazon, da. E, ili kad smo na toj temi, ja mogu samo da kažem i ja jedan, da se nadovežem? Imaš reč. Ja, juče sam krenula slušam Kings of Leon nešto, jer nisam smela da pustim Weekend ili Lana Del Rey, ne znam kako je otišao šafu na neki band koji se zove Mild Orange. Mm-hmm. Jel znaš da taj band? Ne. Opa, šo ne, omekšali smo. Mild ili milk orange? Mild. Piše se M-I-L-D. Aha, okay, okay. A Mild Orange, to je neki indie rock, alternativni pop, četvorka neka sa Novog Zelanda i sviđa mi se zato što je, dugo mi se nije desilo da nešto usputno slušam i da me onako odalje u stomaku i da budem fuzonu, još to je ovo nešto lepo. I da i dalje, jutro sam ih isto slušala tako neki, znači imaju divne ono gitarske salaže i samo te kao instrumentale, a s druge strane imaju i kao te neke, naravno sa rečima pesme, koje su meni jako slatke, opušta je, i onako mogla bih prije kažem da su laganija priča, ali imaju i kad ga malo ona pojačaju. Za šutku. Ne baš za šutku, tako da bi vam preporučila, imaju, koliko sam skapirala, 3 neka albuma i meni se onako to baš sviđa. Odavno nisam to slučajno otkrila nešto da budem u fazonu, ovo mi je baš ono majka. A koliko sam ja srećen kada tako slučajno mi uleti u playlistu neki band za koji nisam u životu čuo i kad me zaintrigira. Ja sam baš u fazonu, taman sam želela nešto novo da se opsednem time i sad sam u fazonu narednih dana. Ništa, samo ako dođe u Hamburg, obavezno dodaš. Ok, s Novog Zelanda, da, pa preći tamo. Dodeš. Dodem. E, muzika? Muzika. Ja imam preporuku koju sam slučajno otkrio tako što je Maša puštala to po kući, pa nisam izbjegao, ali zapravo je super. Ona, Maša, ona slučajno otkriva tako što ide okolo i šazamuje. Ne znam gde je ovo išazamovala, ali baš ga je dobro išazamovala i zove se autorka, to jest kant autorka, Georgia Smith, a piše se sa J, Jorija, nikad nisam vidio da se tako... Jorija. Jorija, da.
I to je neki onako R&B, soul, pop na tragu, rekao bih, i Erike Badu i Indi, Airi i ne znam nija ko je još iz tog ovaj žandra sličan, ali kapirate šta hoću da kažem. Znači, vrlo su pesme koje kao da si već nekad negde čuo, znači to su neki onako pitki ritmovi i ona super peva, ima ovaj onako zanimljiv neki glas i samo je onako da pustiš i da ide sve redom, ali ako pustite na Spotify ili ne znam nija gde, mislim, otprilike da su one najpopularnije pesme i najbolje. Krenite onda po albumima, nema mnogo albuma, koliko sam video, relativno je mlada, dobra riba, proverio sam na ovaj, ali to je isto... to sam prvo pogledao. Isto na tragu Erika Badu, Indija Ri, one su isto dobre ribe, znači nešto tu postoji, neka linija dobre koja... Dobre ribe znaju da pevaju, ćeš da kažeš. Pa ne znam, ali očigledno da ovaj neke dobre ribe znaju da pevaju. Ne znam kako se izvodim iz ovoga sada. samo se krenu, Viktor. Samo pređi na drugu temu. Ima montažu. Ne, to je samo plus što je dobra riba. Nije, ja sam zavoleo nju i pre nego što sam otišao na Google Images. I dok nije bilo dobra riba. Da, pre dok nisi vidio da je dobra riba. Nisam vidio, da. Ali onda si baš zavoleo. Da, tako da... Jel je pratiš na Instagramu? Ne, nisam u tom fazonu. Ne pratim nikog od muzičara na Instagramu. Nemam taj uopšte kao poriv. Pratiš sad. Saruja? Saruja pratim, da, zato što nam je drugarica upoznala. Drugarica. Možda čak i najbolje drugarice, mislim. Upoznali smo se. Mada, ja sam rekao pre par godina mojim čerkama da znam Saruja i baš je to onako. Da. Tad sam ispod najveći car. Da, da. Saruja mi je drugi album o kojem sam želeo da pričam. Kakav je album naše drugarice? A nisam preslušao ceo album, zato što Maša se uhvatila za jednu pesmu. Koju? Sandra Melničenko. Dobro. To je Sara Jo featuring Mimi Mercedes. Dobro. Je li to neka kritika? Vidi ovako. Da ti kažem, to sam ja odmah rekao. Zato što pesma je ono girl power, mi smo najjače, ono, ti si niko, ja sam neko. Ne da, znam kako ako je Mimi Mercedes, pre mi delo da je neka možda ložana. No. Jeste, ložana je, ali na konto toga kako sam ja ono najbolja i tako to. E sad, ja ne znam da li je Sandra Melničenko, ona jeste, jel tako, kao sad najbogatija, ali u isto vreme ja ne mogu da izbacim iz glave da ona nije to nekako stvorila. Da, ja ne vidim tu girl power. E pa, meni je to, ali to je preuzeto, znaš, preuzet je taj narativ sponzoruša i okrenut sad na glavačke. Ne, može. Kao ona ownuje. Ona gospodari to, da. Ona ownuje, kao što su crnci uzeli the N-word i okrenuli na glavačke i sad, kapiraš, mislim, to sam ja sve iskonstruisao, razumete? Da. Ali možda i nije ništa od ovoga što pričam tačno, možda je samo kao, eto, Sandra Melničenko, ono. Da, ja sam isto preslušala album i meni je cool par pesama, meni se svidela ona Tako hodam. I da li je privatni manijak ili u glavi, nisam sigurna, zato što nisam odavno slušala, pre dve nedelje sam preslušala kad izašla. I ko mi ovo želim? U suštini, možda mi je samo malo više smeta to što je svaka pesma u fazonu te neke, tog nekog seksualnog osvešćivanja i osnaživanja, koje pozdravljam i u fazonu sam super ako je tako i tako osjećaš, ali sam samo bila u fazonu da li je stvarno to jedina tema koja tebe na albumu, ako jeste ok, samo sam bila u fazonu možda... Ja sam razmišljao o tome. Ajde. Evo što sam došao do zaključka. Sara je onak ne se ispravi ako nije tačno. Mora da bude, meni je isto to zasmetalo kao u fazonu, brate, malo je previše seksa, okej. Okay. A šta, u kom smislu? Kao pa sve je kao u fazonu, ja sam neobuzdana, divlja, aha, okay. Ne znam, nija, sve je oko mene prsti. Želim te u meni, želim te tako da. Dobro, stvorio sam neku sliku, otprilike, jasno mi je kakav da. Album. I kao, meni se ta pesma sviđa, izvini što te prekidam, ali ništa. Kao sad 25, mislim kao 10 pesama na tu temu. Okej, šta se desilo? Skapirala sam. Ajde. E, znaš šta se, ja mislim, desilo? Ona hoće da na jedan onako rez. Brutalan način napravi rez i da tu neku svoju publiku koju ima, a koja je mlađa, da je se otarasi. A, ona u stvari sad je u Miley Cyrus fazi. Pa,
Možda, ne znam. Što je, čekaj, kako bi ti rekla? Ali što bi se otarasila tolikog broja? Zato što postoji to nešto što kao ti ne želiš da te sve vreme samo klinci slušaju. Želiš da te da, slušaju. Da, ona želi sad vas. Ali ne mislim ja samo da je to, nego i generalno percepcija nje je bila kao neke slatke ribe. Percepcija, na to sam mislio. Ona je već godinama i ima taj imidž. Pa jeste. Ima i pokušava, ja mislim da je sad, ovo je sad kao rez. Ne, ali godinama ima imidž pa trudi se seksi da ga, devojke. Pa da, ali trudi se da ga ono skroz odjebe i sada je kao njen prvi album, jel ovo prvi njen album? Da, jeste. To se ja šokiruje, mislim da nima već neke albume. Čekaj, kako hoće da se otarasi tog imidža preterano seksi pesmama? Ne, hoće da se otarasi imidža slatke neke, fine. Rekao, meni se čini da ona već godinama se otarasila tog imidža. Ona radi na tome, ali kako bi rekla, sad kad izbacuje album, želi da ga ono poentira. I ja, meni je s jedne strane izuzetno super i kao važno da se stavi u, kako bi rekla, da se može da se priča o ženskoj seksualnosti i o tome šta kao žena želim. I ja to apsolutno podržavam zato što nema toliko toga i uvek je kao generalna ženska seksualnost vrlo i dalje tabu tema i s te strane mi je super da neko želi o tome da priča, ako je to njena, ali ja samo nekako sa toliko toga sam u fazonu, jel ovo kao samo projekat, kao ove, ja sam seksi Sara i ovo sada i ovo je moja teritorija. I meni već pitanje da li će da se otarasi te publike ili će sada neke klinke da pevaju te želim te u meni i ostale stikove. To zavisi od vas, roditelja, da li ćete da im... Šta se treba da se izvorišem, Saru Jo? Da. Ali da li čitam komentare, nema vremena za to, je bila super pesma. Jeste, pa to je okej. Okay. Mogu da slušaju, na primjer, i dalje ta mlađa publika, mogu da slušaju prethodne sve pesme. Ovaj album ne smete. Da. Dok ne napunite... Cenzura. Dok ne napunite, ne znam ja koliko... Adult content. Da. Pa da, mislim, ovo jeste. Ovo je vrlo... parental advisor. Jeste. Mm-hmm. Explicit znači, lyrics. Znači, pored prte BG-a koje je pred čerkama ne slušam, neću smeti ni Saru Jo. Novi nećeš, album nećeš. Nećeš smeti ni Saru Jo. E sad, muzički da se vratimo, i, kad smo već izanalizirali ovako, kao sve slojeve koji tu postoje, a možda se kao ne vide. A muzički... Ja nisam, možda to nije to za mene, znaš, to je za neke, ovo je ipak mlađi od mene. Možda muškarci od 43-4 godine nisu ciljna grupa. Da. Ova pesma mi je super, ova Sandra Melničenko, ove ostale me nisu nešto. Mene je tako hodam, baš sam bilo fozono, tako, baš mi je bilo cool. Ta mi liči na Sci MC, ne znam zašto. Pa dobro, možda nadrkano hodanje, pa zato... Da. Hodanje. Da, motiv hodanje često motiv u našim hodanja. Pesmama. Sci si ono trademarkovala hodanje kao takve, sad ne može da... Eto. Tako da, preporuka je da ako ste vjerovatno mlađi, ali ne previše mladi, da... Umereno mladi, da poslušate ovu novu Saru Jo. Znači, ako nas sad sluša neko ko ima 7 godina, ne treba da sluša Ma Saru ne, Jo. Kakvi 7? Ovo je, znači, sigurno da... Ja ne znam, meni je da... zabavna ideja da nas neko 7 godina kao prati naš podcast, već ono treći sat. Ne, roditelji. Ima sigurno roditelje koji imaju decu od 7, 8, 9. Pa devojke koje su... Znači, slušalice... Pa znači posle možda treći, četvrti, srednje. Kad si ti počela slušaš seksi pesme? Pa ne znam, Viktore, pa zaboravila ne znam, sam, ali... Pa ako su lascivne i bezobrazne, to je to kao srednja škola. Pa... Da. Da, do srednje škole, znači ne sme niko sluša Saru Jo. Jeste, a posle može. Posle vidite šta ćete, zavisi koliko ste konzervativni roditelji. Pa dobro, ako rade neke stvari ranije, nećemo sad mi da ulazimo u to, onda nek sluši ranije, otko znam. Ja sam rekao do srednje škole. Viktor je sad otac, ima ćerku, on znači do njene 15. godine to na slušalici slušaš. Ja sam jako patrijarhalan. To je tačno. Bože. Cenzuriše decu. Ajde, Nenade. Ne, da neki prelaz sada sa Sara i ona neki death metal. Neku. Nije death metal, što imate takve predrasude? Metalčugu. Daj neku metalčugu, neki talme. Ovo je nešto što se istina stvarno razlikuje od ovih drugih stvari, ali ne u tom smeru. Sigur Ross su izbacili novi album posle 10 godina. O, baš. I nastupaju u Šibeniku uskoro nešto. I u Puli. I u Puli, okej. Okay. Jeste, da, i... Zafalilo para, a? Pa kriza udrila Island. Kriza na Islandu, da. Koliko mene nervira taj band. Stvarno, što? Onaj lik sa onim zubima, onaj Ridži lik sa onim... Ridži sa kovrđicama ima... Što te nevira band koji peva na izmišljenom jeziku? Da, što ima ono nešto da zubu kao neki draguljčić. Šta tu ima da te...
islandski je izmišljen jezik. Nije izmišljen, nego oni pevaju malo na islandskom, a i pevaju malo na nekom izmišljenom jeziku. Ma, više pevaju nešto kao što nisu reči. Znaš zašto? Znaš kao kad likovi koji pevaju nasmejani? I onda imaš, čuješ taj, kao i oni radijski voditelji kao Rasta, koji pričaju. Kao i radijski voditelji koji pričaju, dobar dan, dragi slušaoci, danas ćemo u Beogradu, čuješ jedno to i to miritira. Da, da, kao Ras Haneman kad kaže, this guy fucks. Ali dobro, mislim, ovi ljudi sviraju dream pop, mislim, naravno da će budu nasmijeni. Ma dobro, sve pet, samo meni to ide na živce. I to je sve nešto onako, turururururururu. Pa, ambientalno je dosta. Previše eksperimentalno. Ja sam pustio ovaj novi album, ali ja ono, volao sam njih ranije, ali bude to dream pop ambientalno, ali ima neke radnje. Ovde prve dve pesme, sve su neki kao efektivni. Jeste, mislim, oni posle uđu malo kao u to da imaju neku koliko toliko strukturu, pa imaju one neke nabuđene udareljke. Mislim, to su nisu udareljke, nego oni kao timpani, kako se zovu, doboši, ono što zvuči onako grandiozno kad se svira, ali pritom, naravno, oni jel, naprave tu muziku da bude adekvatna tome, pa kao imaju te ono, wall of sound, kako se to zove, kad prosto, mislim, jako je glasna muzika i kao nije to, nije metal pa da bude na taj način glasna, ali bukvalno sam ja bio u fazonu dok sam slušao pojedine pesme, koji je ote koliko je glasno ovo, znaš, bukvalno... Neka škripa. A lepo je, mislim, nije to sad neprijatan neki zvuk ili šta god, nego je baš onako lepo, samo oni mu ga daju po intenzitetu, onako prilično i ono, bukvalno sam zatekao sebe u jednom trenutku kako zadržavam dah dok traje pesma, ono, kao kad se završila sam, ujebote, ono, kao, znaš, šta je ovo bilo, tako da, možda sam se ja malo zaželao, ali to je ono što oni rade inače, kao, mislim, nije sad da su uradili ne znam kakav eksperiment na novom albumu i da su se odvojili od onoga što inače rade. A pošto meni je početak zvučao kao da su malo preterili, znači nisam mu pružio adekvatnu šansu. Preslušaj ostatak, ja sam isto mislio da je malo su previše kao otišli u tu ambientalu, u smislu kao da to pesma nema ni glavu ni rep, nego je samo neki ono komad zvuka. Posle imaš ono, bukvalno, te njihove pesme prepoznatljive i sve to, tako da ovaj, to je, mislim, ja sam se možda malo zaželao previše, jer kao nisam ih slušao, kako su ono izašli ono, ovaj, sa radara, nisam ih slušao baš dosta dugo i sad sam se ono podsjetio koliko su zapravo, mislim, ne možeš da ih slušaš uvek, bar ja, nekako mi treba nije ono kao... Nije muzika za teretanu, recimo. Nije, moraš da imaš neko i ono svoje raspoloženje da bi ti legla ta njihova muzika Sanjivo. U tom trenutku, ali baš sam se nekako zaželao i sad kad sam vidio da je izašao album, pre 15 dana je izašao, baš ako mora da se... Mene da je Facebook bombarduje non stop, oni dve večeri za redom nastupaju u Šibeniku i to je sad nešto za par dane, mislim, 14. i 15. da li jula ili avgusta i baš sam pomislio, komplikovana mi je akcija, a i nisam toliko odlepio da sam možda ovaj album slušao od prvog dana, možda bi se i... Pa ja kapiram da će to da bude onako lepo, mislim, njihovi nastupi su generalno takvi, ono, skroz pozitivni, lepi, prijatni, tako da mislim da, ne znam sad, ukoliko su ono nešto na scenskom, ono, ovaj tom delu dodali šta će da bude, ali mislim da će bude dobar koncert. Ja ne znam, izvoli. Ja sam samo htela da odradim jedan demanti, pa što sam napala. Zapravo jako seksi tip. ne, nisam mislila na Sigur Ros, nego na Simply Red. Simply wow. Red. Čekaj, druže. I oni nastupaju u Puli, zato vidim nešto nije okej, okay, vidim... Tako da izvinite, Sigur Ros, ne znam, ali Simply Red mi ide na živce jako, ovaj pevač, a ove momke nisam baš nešto mnogo slušao. Ove momke bi trebalo da pogledaš, ne znam si ti ne da gledao, pre 15. godine izašao dokumentarac o njima, Heima se zove, i to je, te je bila na Islandu, baš sam je rekao da pre Islanda pogleda taj film, i to je toliko, to je ona takva predivna reklama i njih i Islanda, zato što da. Oni... Malo pričaju o svojoj karijeri, o odrastanju tu, na Islandu, ali to je tako pokriveno nekim predivnim kadrovima, one kao da si na drugoj planeti i onda oni nastupaju po raznim mestima, tipa sviraju na nekoj napuštenoj crkvi, ono, pa onda sviraju na nekoj livadi, na nekom predivnom polju negde na Islandu pred ono 15 ljudi. Tako da ceo i onda tako dok oni pričaju imaš te snimke nekih ono vodopada, gejzira i šta već imaš na Islandu i oni dakle ceo film sviraju po nekim jako zanimljivim, onako vizualno zanimljivim mestima i njihova muzika je predivna, tako da eto, to je onako
kad si već rekao Sigur Rós, baš velika preporuka, ono, zaljubit ćete se i u taj band, a u Island definitivno. Da, oni gore imaju malo luksuz ove što žive tu gde žive. Mislim, na prvi pogled deluje onako kao da je to nepristupačno i da nije baš prijatno, prijatna regija za život, ali zapravo, mislim, imaju prelepu prirodu, ono, neki standard prilično visok, tako da... Ima dosta letova. Ladno, ali standard. Mislim da im je okej, okay, da. Ovaj, da ne brinemo za Sigur Rós, Islanđane. Pa, plus se svi znaju međusobno, to je isto dobro. Ja sam čuo da su čak oni svi i maltani rođaci, ba sam to čitao, jer kao tu su nekovima. Da, upućeni su jedni na drugo. Pa da. Kako onda imaju... Pa ne, nisu drugo koleno, kao ako se ono nisu umešali već ono 2000 godina. Da, da, mislim dok nisu avione izmislili, onda su mogli... E, posle je krenulo malo više, ono... Mešanje, mešuge, okej. Okay. Mislim da svaki popkast kaže mešuga, ne znam. A jako si ponosno što znaš za mešugu. Jel to onaj band što imaju 100 albuma, svaki različiti? Ne. Ni. Su King Lizard and Gizzard. Da, jeste, King Lizard and Gizzard. Da, šta je ovo? Ali dobro, ona je pomešala Simply Red i Sigurós. To je tačno. Meni je smešno što si mislila sve vreme da Nenad priča o Simply Red. I kao Nenad je uzao da presluša novi album Simply Red. Ja sam šokiran. Kako li je zvučalo sve? Ne, ja sam sve vreme bila šokirana. No, sad će nešto malo drugačije i ko mislim, brate, pričao Simply Redu, kao šta se dešava? Sam malo alternativnije, Pet Shop Boys. Da, da, ne, ovo, da je, mislim, ovo je kao da je pomešala ono Slayer i Jamiroquai. Ali pazi, imaju isti inicijale. Dobro, bre, možeš da mi jednom pustiš? Si barem pomešala kao to srde, barem Skid Row, pa da razumem. Da. A dobro, nemojte me sad presešavati celo ono muzičko stvaralaštvo. Ajde, Viktore, šta sad imamo? Knjige, ja, čekaj, ne rad, samo to priča, nema što još neki band. Pa da, nema tu, mislim, ako nema volite da... Pa, ako nema volite, metala u ovom popkastu. Nema metala, mislim, okej, okay, ono, mogu da pomenem da ću ići na Soulfly krajem jula, ako budem u Beogradu, nadam se doću. Ovaj, jer su najavili koncert, ne znam, mislim, nisu bili odavno, čekaj, ali oni su često dolazili. Nije to sigurno, i meni to iskače na Facebooku stalno. Šta? Soulfly 27. Ne, jeste, koncert jeste siguran, nego ja nisam siguran na koncert. To je da javimo kavaleri da pomeri za koji dan, ako nisi u Beogradu. Ovaj, ne, ja jedno vreme sam ih gledao redovno kad su god su bili i onda sam se malo zasitio i oni su posle toga bili jedno 4-5 puta sigurno i od tad ih nisam gledao i sad sam se malo zaželio i volao bih da ih pogledam, ali vidjet ću kako će da bude to što se organizacije tiče, ali dobar su band generalno. Mislim, jeste Max Cavalera malo propo, poslednjih godina. Čekaj, on ima dosta godina. I ima dosta godina i kao ne možeš više ti da izvučeš toliko taj glas ono koji on koristi, ali i dalje ima dobre muzičare koji sviraju sa njim, možda će to vjerojatno koje da gostuje na koncertu koji uvek tako da... Meni je bila sjajan njihov prvi koncert. Nastup u Beogradu, to je bila Hala Sportova nekad 2002. Recimo, druga, treća. I tamo sam bio sa svojim drugarom Lazom, ti si ga posle upoznao s njim, si bio na Deftonsima, ali sećam se, bila je gužva i komentar je bio, aj samo kad krene koncert, samo da ne razdvojimo. I kako je krenuo prvi riff, kreće opšta šutka, on na jednom delu hale, ja na potpuno drugom. Znači, sve ono što nije bilo u Hamburgu. Jeste da, to fali u Hamburgu, da. Tako da eto, to je to što se tiče muzike. Simple Red. Mislim, ko voli Sigur Rós, stvarno se ja vratim samo na njih, preslušajte album, to su oni, to je, mislim, nema greške. Ono, i ako ste se još zaželjeli, ko ja leći će vam ovaj album Sigur. To ti je Sigurica Rós. Sigurica Rós, da. Sigurica Rós, dobro. Ja, ako možem samo pauze, se ubijem posle ove Viktorove fore. Dobro. Prelazimo na knjige. Čitanje. Ti, Viktor, imaš dve knjige, hoćeš da kreneš s jednom, pa možeš posle drugom. Mogu. Evo, prva knjiga, evo mi je ovde. To je naš prijatelj Dušan Bulić, znači ovo je totalni nepotizam. Jel se ovo nepotizam? Je sramotno. Nepotizam bukalo. Samo na porodice odnosi ili može i na prijatelja? Može i na prijatelja, da. Ako te plati, onda je korupcija. Nepotizam je. Ako te platio, nisi dao nama. Knjiga je od pre nekoliko godina, to mu je prva knjiga i jedina knjiga za sada. Crni hrast se zove. Meni se svidelo zato što i on malo, ti si malo pripričao o Indiana Jonesu, i on malo vuče na taj neki nostalgični moment i mene je malo vratilo unazad, ne samo zato što piše o, što smo slično godište, pa on piše o Beogradu iz naših, ne znam, osnovnih srednjih škola, nego sam taj osjećaj kada ti kao klinac čitaš neke knjige koje te
promene. Nije me ova knjiga promenila. E, nisi tako bio klinac kad si je čitao. Nisam bio klinac, ali mi je palo na pamet da knjiga nije toliko, ja mislim, prošla u prodaji, nije se raširilo toliko, ali ima dosta tog nekog Stephen Kingovskog momenta. Jeste, ja sam baš kad sam je čitao, baš sam njemu rekao koliko me podsjetilo ta neka atmosfera, to neko detinjstvo i to dečaci koji nešto otkrivaju, što ne bi trebalo da otkriju. Imaš grupu dece koji otkriju neko jeli veliko zlo, otkrivaju ga, znači ima momenta fantastike, horora, slovenske mitologije. Ima opisivanja, groznih opisivanja, isto kao i Stephen King. I sad ja razmišljam, ja sam čitao Stephena Kinga prerano, verovatno, znači negde u osnovnoj školi, ali možda je to trenutak kad treba da ga pročitaš, baš da bi na tebe uticao onako kako je vjerojatno on zamislio da utiče. Da, pa pogotovo često i za horror filmove knjige kažu kao treba da imaš preko, ne znam, 16 ili 18 godina, ali baš te bolje te odrede kad imaš 12. Da, tako da mislio sam ovome... Nemoj, molim te da daješ tvoje deci da čitaju horror sa 12 godina. Ne, bukvalno horror. Stephen King nije samo horror, znači on jasno, znam dobro sve. Piše i ovo je prilično dobro napisano u smislu da te radnja lepo vozi iz tog nekog sadašnjeg vremena, uslovno rečeno sadašnjeg, jer su 80. u pitanju, u 100 godina ranije, znači u, šta je to, 19. vek. Čekaj, tu se spominje, beš oni prvi najčuveniji inspektor neki, on rešava te neke slučajeve, ali tako? Jeste, ne znam da li je Bijela to kasnije iskoristio kao za svog inspektora Tankosića u Senkama, nisam siguran. Sarađivali su zajedno, ja mislim, Dušan Bulić i on na Senkama. Da se vratim na knjigu. Znači, super te voza iz sadašnjosti u prošlost, povezuje sve te stvari, super opisuje sve te nostalgične neke momente iz mladosti kad nije bilo mobilnih telefona. Sve vreme čitaš ovo i kao u fazonu si nešto kao da mi ovde sad fali, a u stvari da, mislim, svi su potpuno analogni i ne mogu nikako da stupe u kontakt jedni s drugima i... Iako su deca danas, svi su povezani. A izviš, Begane, to je super isto, zato što je Marko to promenuo, mislim, prošlog popkasta, kako su telefoni upropastili. To je dosta menja. To je Irvin Veloš pričao kad je bio na krokodilu, to kako sad tehnologija je ubila zaplet, jer kao sad neko se izgubi u šumi, kao locira ga GPS, a ti si mogao da napraviš ceo film ili knjigu na osnovu toga da je neko izgubljen. Da, sad moraš makar da izmisliš zašto nema signala. Zašto mu je prazan telefon, da li izgubio bio telefon ili tako nešto. Tako da eto, ovo je znači preporuka, ne ako imate 40 plus godina, nego ako imate decu koja imaju, pa sad ja ne znam, 14, ali 15, pa nadalje. Ali ako imaš 40 plus, a voleo si da čitaš Stephena Kinga i sliče Clive'a Barkera i sliče neke pisce, iz neke nostalgije će ti naravno prijati. Naročito ako ste volili knjigu It, to jest to, ovde mi se čini da ima baš dosta paralela upravo sa tom knjigom, grupa dece, vraćanje na svakih, ne znam nija koliko godina se dešava neko zlo i tako dalje. Šta sam htio da kažem? Voleo bih da, kao što smo i za našu knjigu postigli oprah efekat, a to je da je prodavana, voleo bih da se i ovo malo prodaje. Ne, zato da li ima u knjižarama? Pa nemam ja pojma, nek se to Dušan Bulić. Neka idu ljudi u knjižaru, pa nek se ljudi raspitaju. Pazi, mi ovo objavljujemo za nekoliko dana da kažemo Dušanu da iscima štampariju da oštampa novi tiraž jer će da eksplodira ova knjiga u ponedeljak. Čekaj, ako imaš procenat od ovoga, mi deo dobijemo. Ne, nemam nikakav procenat. Znači, nisam to pričao ni zato da se Dušan Bulić obogati. On je već bogat. On je jako bogat. On je jako bogat. Znači, iz najbolje namere navrneš ono porez kor tako najboljem. To je sin Vanje Bulića, mislim, realno. Ne znam šta će s parom. Voleo bih da vidim da li taj efekat, odnosno da li taj utisak koji ja imam, da ova knjiga može lepo da legne nekome ko je prošao pubertet, pa da ga malo, wow, izmeni, promeni. Voleo bih da vidim da li sam u pravu. Jeste, jasno da pomislio koliko je knjiga lepa i koliko je, čini mi se da je prošla ispod radara i da je, ja ne znam lično i da ti ne znaš lično, Dušana Bulić je vratno nikad ne bi došao do ove knjige i da je šteta, jer kao dobra je knjiga i nije lako napisati knjigu, tako da u svakom slučaju lepo je da skreneš pažnju. Kad si ti pročitao It? It sam pročitao kad sam imao 14 godina. Isto kao i ja. I imam i dalje to ispodvlačeno izdanje, to je onaj veliki format što je izašlo. Sećam se, bio donao ono ogromnu knjižurinu, ili dva toma su bila,
u Bob Živković radio naslovnu stranu. Bio sam doneo iz nekog razloga da nekom pozajmim u razredu i Srpkinja je vidjela to. Srpkinja. Srpkinja predavala srpski. Aha, tako ste zvali. Da, inače... Kako ste vi zvali? Profesor, ne znam, nisam... Profesorka. Srpkinja. U osnovnoj školi nije profesor. Profesorka srpskog jezika. Srpkinja, ne. Srpkinja, evo te, Srpkinja. Srpkinja. Ko, šta ti je to? Da, i oduševila se. Oduševila se i uzela knjigu. Uzela i odnela. Ne, kao u fazonu, ovo svi da pročitate. Znači, ona nije imala problem da deci preporučuje. Koliko bi ja odbila. Ona je baš carica. To ali, je nastavnica. Meni je bilo zanimljivo to izdanje, ako sećaš, taj veliki format, Goran Skrobanj je preveo, a Bob Žeković je ilustrovao, i moje tvrdi meki povez. Ja sam kasnije kupio meki povez, sećam se čak da je bilo na nekom ekstra popustu, bilo je 10 maraka, inače bilo mnogo skuplje ranije, ali sam prvi put čitao da drugara sam pozajmio tvrdi povez koji kad se skine one slika, ilustracija, bila onako velika crne tvrde korice. Znam kad sam čitao da je moja majka ušla i rekla kao, to čitaš Bibliju? I rekao, ne, nije kao Stephena Kinga, delovala kao da je Biblija. Mada ta knjiga kasnije jeste bila neka vrsta moje Biblije, baš je neko dosta uticao na mene i obožavao sam ga u srednjoj školi, ali nisam ga dugo čitao, ne znam, mislim ga čitao sigurno 15 godina. Pa ne, verovatno je bolje kad se čita što si... Pa ne samo tu knjigu, ostale njegove knjige, baš dugo da knjige nisam čitao. Mene samo nekako iz nekog razloga više na mene u tom smislu uticao Barker nego King. Valjda, nekako mi je samo njegov stil ono više lego. Da, sam, isto, da sam čitao, baš sam ga obožavao. Utkani svet sam čitao bio neposredno posle Stephena Kinga. Ali volao sam i Kinga, da, mislim, to je nekako nezaobilazna stvar kad si u tim godinama. Ima ona sjajna priča, ima ona 6 delova knjiga Krvi Clive'a Barkera, ali ima ono, to smo baš pričali nedavno, ti se sećaš te priče koje se dešava u Srbiji. Da, da, da. U Novom Pazaru se beše dešava. Jeste, baš je ovaj traumatična priča. Jeste, zato što neka dva geja iz Engleske putuju i dešava se u jednom momentu da, mislim da je ne, oko Novog Pazara, da se spominje Novi Pazar. Da, oni su na road tripu kroz Evropu i kao eto, u tom trenutku su putuju se, kroz Srbiju. Ali se dobro sećam, to je neki kao obred gde neki ljudi prave piramidu, jedni preko drugih stoje, ali to je neka piramida, ne ono što gledamo u Španiji. Celo selo napravi ogromnog čoveka, kao. Znači oni se naslažu, svi su jedni na drugima, drže se, mislim, jeli, fantastika. Već u startu, bizarno, da. Da, i bore se protiv drugog sela, koji je isto tako džin sastavljen od ljudi. I nije dobro ako krenu da padaju svi. Nije, malo sad spojlimo priču. Nije dobro i vrlo je bizarno i vrlo je traumatično. Da, baš je ovaj bespotrebno ovaj traumatično. Sad, da li je bespotrebno? To je horor, ali ne, da. Ne, čim je ostavilo na mene do sada. Ja sam to čitao, imao sam 15 godina sad, mnogo više godina imam sad i sećam se mnogi detalje iz te priče. Da. Jeste. Dobro. Dobro. A koje će drugo? Aha, hoćeš nadati? Nenade. Ja? Ajde, hoću ja. Bravo. Prihvatio sam. Ja ću da pričam o jednoj knjizi koja je zapravo moja omiljena knjiga, verovatno. Kod bendova imam problem da ne mogu baš da kažem ono, sada me pitaš koji ti je omiljeni bend, to ne bih mogao da kažem, ali za knjigu znam definitivno i uzeo sam da pričam o toj knjizi zato što sam video na nekom forumu sad nedavno, tražio sam nešto vezano za neke knjige i video sam da pominju između ostalog i tu knjigu i ja sam jednostavno mislio da to kao nešto što su svi pročitali, kao svi ono znaju za tu knjigu i video sam gomilu ljudi, krenula je polemika u pravcu te knjige i shvatio sam da gomila ljudi tu uopšte nije ni čula ni za autore, ni za knjigu, ni za bilo šta i kao shvatio sam da zapravo ja živim u nekom bablu, kao da je tu ljudi u okolini su čitali, znaju za naslov, a da masa ljudi van toga ono nema pojma, a stvarno je knjiga ono perverzno dobra, ja ne znam drugačiji izraz. Knjiga je Parfum Patrika Ziskinda i to je knjiga koja je zapravo jedna od retkih knjiga koja je ekranizovana i gde je film jako dobar. Da, da, teško je reći šta je bolje. Ono, da, baš ne možeš da kažeš film. Ono, a, knjiga je bolja, baš nisam siguran da li mi je knjiga bolja. Ko biš igra u tom filmu glavno? Ja ne znam kako se zove taj momak. Mlad je jako, mislim, i super je glumac, baš je tu ovaj, molim ovi saradnicom, baš je tu ulogu onako odglumio neverovatno dobro. Inače, evo sad pričamo za ljude koji ne znaju, znači knjiga govori o jednom mladiću koji živi u Francuskoj ono, u nekom 17. 18. veku ili možda i ranije, nisam siguran,
gde je on fasciniran parfemima i mirisima generalno, a pritom je malo, samo njegovo rođenje je čudno i on je čudan, čudno rođen što bi se reklo, gde ima taj čulo sluha, koje, to jest čulo mirisa koje je ono, drugačije nego kod ostalih ljudi, približnije životinskom i on u jednom trenutku kako je odrastao i kako je shvatio da postoji taj čitav jel, svet ne samo nekih prirodnih mirisa, nego i parfema, znači ovih nekih koje jesu ono kao od, u tom periodu od prirodnih sastojaka su pravljeni, ali generalno nešto što je čovek stvorio. I on se počinje da se interesuje za to i dobija prosto fiks ideju da napravi najbolji parfum koji je ikad stvoren. A bitan je samo detalj da je on rođen potpuno bez mirisa, da je su kao ova babica bila frapirana, to je prva jedina beba koja je uopšte nimala ni mirisa. On sam nema svoj miris, ali da. Ima perfektno čulo mirisa. Jeste, da, i, ovaj, i onda naravno taj njegov put do stvaranja tog savršenog mirisa je potpuno bizaran i kao toliko ima nekih ono upečatljivih momenata u knjizi da si ti u fazonu, okay, šta će sad posle ovoga da uradi i šta će autor da napiše posle ovoga, a da nadmaši ovo i on svaki sledeći korak bude on i dalje. On zapravo postaje ubica, on ubija mlade devojke u želji da napravi dođe, savršen da, miris. Dođe do toga da zaključi jel, da na taj način može da napravi taj savršen miris, nekako je shvatio da bi to moglo da bude rešenje i zapravo ono, taj kraj ono, je neverovatno potpuno i u filmu, meni je čak kad sam čitao knjigu taj kraj je potpuno spektakularan, a u filmu je kad ti još imaš vizuelnu sliku svega toga, to je ono neverovatno potpuno, mislim, meni je, ja sam se bojao kako će tu scenu i taj kraj da urade, jer u knjizi je to stvarno neverovatno, ali uspeli su u filmu, što je ono, mislim, stvarno je film fenomenal. Ja sećam se tokom čitanja te knjige, a davno sam je čitao kako sjajne knjige i da sam baš pomislio kako će se završi, bojao sam se da nešto ne zasere kraj. Da, da. Knjiga tako ide sve luđe i luđe i ne da nije zastro, nego kraj je potpuno ono perfektan, razvalite. Jeste, skroz. Jeste, kraj je isto ono. A meni je recimo jako zanimljivo, to ga sećam na početku, koliko on dobro opisuje koliko su zapravo gradovi u tom nekom 17. veku smrdeli. To je jedan od boljih momenta. To je jako teško nama sada da rekonstruišemo tu epohu, a ja sam baš u to vreme studirao istoriju umetnosti, baš sam i čitao dosta o srednjem veku, pa sam duro, ovdje se ne dešava baš u srednjem veku, a sam malkice već bio u toj materiji. Onda nije kad ti bila baš kanalizacija i dalje. Upravo ono, to on ti hit. Baš opisuje kako su ljudi bacali đubre iz svojih stanova, kuća na ulicu, pa su po tome gazili, pa su time ulazili u kuće ponovo, pa se niko nije kupao mjesecima, nije bilo ono, ne, od đubreta do toga da niko nije imao ono WC. Da, Ziskind ovdje na početku knjige, on na, mislim, dve ili tri strane samo taksativno nabraja šta sve smrdi. I ti si već tu u fazonu jebote, nikad nisam malo razmišljao, da, bukvalno nikad nisam razmišljao o tome. Da. Na taj način kao, da, koje je to, ono, količina različitih smradova. Ja imam taj moment malo kad putujem, možda i zahvaljujući i toj knjizi da mi je pomogla da kad idem, recimo kad sam bio u Brižu i tako imaš neki divan, bajkovit, srednjevekovni grad, da mi samo prođe kroz glavu šta je bilo, da. Je ovde bilo, koliko su bile ovde đubre, ono, pacovi, šta se sve ovde dešavalo po ovim ulicama kojima ja gazim, ne želim ni da pomislim. Jeste, to sad izgleda idilično i lepo i kao malo onako romantizovano posmatraš i onda tu prošlost, ali zapravo verovatno nije bilo uopšte toliko romantično i na baš je bilo kadno. Na stranu ta javna pokupljenja po tim trgovima, spaljenje vešnice, to je da. Ali običan život, to, gde se baca đubre? Da, život je bio ono kao sam po sebi jako težak, plus imao to da si mogao da izgubiš glavu u svakom trenutku, bukvalno, imao si ratove, konflikte najrazličitih vrsta. Bolesti teške. Bolesti, ono, javna kažnjavanja i pogubljenja i sve to. I plus na sve to imaš ovu nehigijenu, ono koja je na tom nivou na kom je bila, ono, ekstremna. E, tako dobro da, smo mi ostali živi. Baš nije bilo lako tad u tom, ono, u tom periodu. Saradnica nam je poslala, ko je, ali ja ne znam ko je ovaj lik. Mislim, zapoznat mi je, ali nije da, mi poslala. Da, ja zove se...
Ben Vishov. Da, ja ne znam gde je on još glumio, ali čudno je. Ali glume u filmu i Alan Rickman i Dustin Hoffman. Jeste, jeste, jeste. A Dustin Hoffman glumi od tog nekog ovog zanatliju koji pravi parfeme. A on je šegrt kod njega, da. I onda Dustin Hoffman je super u ovoj ulozi, a ovaj momak je stvarno fenomenalan jer je toliko dobro odigrao ulogu Grenuja, tako se zove ovaj klinac. Baš je njegov karakter koji je tako čudan iz milion perspektiva, kako god ga pogledaš, on je čudan i bizaran, baš je onako uspeo da ga skine. On je psihopata koji jedino što ga pokreće u životu je čulo mirisa i ta obsesija da napravi najsavršeniji parfem ili miris na svetu. I to je sve što ga zanima, on je potpuni psiho. Da, jer on je u jednom trenutku, kako je uvideo da ima to čulo mirisa takvog superiorno, on je jednostavno u nekom trenutku izgubio izazov. Ništa ga više nije pokretalo, jer on kao skine bilo koji novi parfem koji se pojavi, on ga skine za sekund, identifikuje šta je stavljeno u njega, mirisi drugih ljudi, takođe sve svet mu više nije bio prosto nikakva enigma, mogao je samo na osnovu mirisa da provali sve što se dešava oko njega. I onda je kao sledeći korak da napravi miris koji neće biti samo miris, nego će biti sredstvo kojim on može praktično da porobi čitavo čovečanstvo. To je njegov cilj bio zapravo. I na kraju je uspeo da stvori taj miris, ali kao eto da ne skačem. Ali ne, da ne spojlujemo šta se dešava dalje, rekli smo da je on došao do tog stadijuma, ali kao šta se desilo na kraju, to je stvarno potpuno neočekivano. Ja stvarno, da, jako mi drago je da si spomenuo tu knjigu, jer da, i mene je baš onako uzdrmalo, jako, ne bi mogao kaži da mi je omiljena knjiga, ali jako mi je prijala. Ja jako malo knjiga čitam ponovo. Ovo sam čitao više ne znam koliko puta i film sam gledao dosta puta. Film sam, kad se pojavio, ja mislim da sam nekoliko godina izbjegavao da ga gledam. Da ti ne pogovori. Da, jer nisam bio siguran šta će to da, kako će to da izgleda, i čak su više ljudi ovako koji su gledali, koji su čitali knjigu, su mi rekli u fazonu glede slobodno, fenomenalni film, i dalje sam bio skeptičan. Jeste, velika preporuka. Ali stvarno, na kraju sam pogledao i film, oduvao me. Ali mislim, ako imamo gledaoce koji nisu ni gledali ni čitali, preporuka da ipak prvo pročitaju knjigu. Ja, meni je Nenad dao da čitam tu knjigu pre par godina i ja sam krenula i jeste stvarno taj početak opisa svih tih mirisa ludilo jebeno, ali nekako me nije zadržala i to je jedna od knjiga koje nisam završila. Probaj opet, dobra je stvar. Ne sumnjam da jeste, i ja mislim da jeste dobra preporuka, samo možda u trenutku mi nije legla, ne kažem da mi je bila dosadna i da mi nije bilo, šta više, užasno mi je bilo zanimljivo, ali možda tema kao tema me nije u tom trenutku držala pažnju, bilo mi je potrebno nešto možda drugo. Da, možda da si još malo nastavila, vratno bi tu nekom trenutku uvuklo, tako da mislim da možda probaš ponovo, baš je nešto što stvarno, treba pročitati. Jeste. Viktor, je tvoja druga knjiga? A ne, Marko, izvim. Marko, mogu ja idem na moju prvu jedinu knjigu. Evo, ova knjiga u pitanju, ona je nedavno izašla. Knjiga se zove Leto kad je mama imala zelene oči. Napisala je moldovska spisateljica Tatjana Cibulek. I ova knjiga je izašla, mislim, pre 2-3 nedelje i mene su oni gađali na društvenim mrežama. Mislim da je dokaz i za vas što su provalili da ja volim da čitam, jer sam već kupao neke njihove knjige. I ono što mi prvo skrenulo pažnje su ove sjajne korice. I to je ono što mi negde, čini mi se da oni zaista nemaju mnogo izdanja, ali svako njihovo izdanje onako jako zanimljivo izgleda. I skrenulo mi pažnju to prvo kako su korice, onda vidim kao preveo sa rumunskog, rekao, wow, ne znam da sam možda jednom u životu samo čitao neku rumunskog pisca ili spisateljicu. Onda sam pročitao malo čemu je knjiga i zainteresovala me zaista. Knjiga je kratka, ovako čita se za 2-3 dana i počinje onako, žena jedna napisala, ali je glavni lik je momak koji je kao ima ulogu naratora. I u trenutku kad se ta priča dešava, on ima možda nekih 17-18 godina i knjiga počinje od prve rečenice jako brutalno. Cijela knjiga je zapravo o njegovoj majici, njihovom odnosu, i knjiga na prve 2-3 strane onako ima ekstremno onako brutalne opise njegove majke, gde on piše o tome kako se on gadi svoje majke, to je jedna najružnija žena na svetu, glupa je, dosadna je, ne može da je podnese kad je vidi katastrofe, kako se oblači,
svi beže od nje, nju je muža ostavio, majka njene ne podnosi, nema nijednog prijatelja, radi neki bezveze posao, on ne može da je podnese. Jedino što njemu štrči kod njegove majke su njene predivne zelene oči. I te zelene oči, kako on kaže, kao da su greškom dodeljene takvoj jednoj ženi. I knjiga počinje tako da on otprilike nju vidi, ispred škole ga čeka i on gadi se što će ljudi videti i on namerno će da ostane duže u školi da bi on namerno njega čekala da pati malo, jer on želio da izađe pred nju. I to je kraj školske godine i on ima jako velike planove za to leto sa svoje dva drugara, inače oni žive u Engleskoj, sa svoje dva drugara hoće da ode u Amsterdam i on njegov plan je tamo, ono, hoće da duva, hoće da konačno izgubi nevinost, on je neke pare uštedeo, neke pare ukrao od babe koja ga je provalila da je krade pare i on je izračunao da ima pare za dve prostitutke i kao to je njemu top plan za leto. Ima plan za leto, da. Ima plan za leto, vrlo, vrlo konkretan. I njegova majka na svoj 40. rođendan njemu kaže kako bi ona, ja, i to je isto bilo onako muča neka scena, tu nije dobila ni jedan poklon, niko se nije setio, ona tu popila nekoliko piva, onako sama usamljena, i ona mu kaže da bi jako volila da provedu to leto u Francuskoj, njih dvoje. Što njemu kao u startu jako odbojno, jer ima mnogo bolji plan, ali ona ga kupi time što mu kaže da će nakon tog leta moći da uradi bukvalno bilo šta što mu padne na pamet, ona se neće buniti. I on toliko, to njemu zvuči neverovatno da čak traži od nje da mu napismeno to garancija, ugovor. Overeno kod notara fazon da može da radi bilo šta posle tog leta što na što ona pristane. I oni odu u Francusku. Koliko je usamljena? Jeste, i onda već kad dolaze u Francusku već vidiš neki promjen u njenom ponašanju i u jednom momentu on sazna da on ima rak i da je njoj to posljednje leto. I kako to on saznaje, kreće da se ovako radikalno menja njihov odnos i njegov odnos prema njoj, čak možda malo, čak i možda malo previše on za kratko vreme postaje od jednog takvog ekstremno nebrižnog, bahatog sina, postaje iz strane u stranu sve bolji, sve brižniji čovek koji kreće da neguje svoju majku i oni tu kreću da grade neki odnos koji više grade kroz neke stvari, neke sitnice koje rade, oni zajedno tako idu na neki buvljak, idu na pijecu, zajedno jedu lubenice, piju pivo i ostale neke stvari, a pritom je zanimljivo što on, to se dešava, dakle ima nekih 17 godina, ali kao narator on to piše nekih 20-ak godina kasnije, tako da nam tu i tamo on daje neke hintove otprilike šta će kasnije biti s njegovim životom, čime će se on kasnije baviti, što takođe onako deluje vrlo zanimljivo da mi vidimo njega u tom momentu kao jednog klinca koji nema nikakvu ideju šta će raditi u životu, pa vidimo da je kasnije postao neki poznati slikar. Tako da ovako jedna lepa knjiga, na momente teška, vrlo emotivna, ali ovako nije od onih knjiga koje sad te raznesu, ti ne bude dobre posle nekoliko dana. Dakle, onako, dalje je vrlo onako zanimljiva i pitka za čitanje i lepa jedna ovako priča, tako da eto, preporuka s moje strane. Lepo. Cool. Viktore, druga knjiga. Druga knjiga, evo mi je ovde. Autor Danilo Radenković, knjiga se zove Trash Turizam. Alternativni vodič kroz Beograd. Ovo je zapravo Instagram profil koji je pretočen u ovu knjigu ili monografiju ili kako već hoćete da je nazovem. Tu su tekstovi o raznim delovima Beograda. Znači ovo je kao vodič, alternativni vodič kroz Beograd gde on opisuje različite krajeve Beograda, ali na onako jedan, kako bih rekao, opušten uličarski način, neke nestvarni, ne pravi landmarci tih krajeva, nego neki malo skriveni... Skriveni dragulje Beograda. Dragulje, da. Mislim da se i ovde čak negde kaže da su to kao sve neki landmarci sa margine. Posvećeno isto ljudima sa margine. Znači, krajevi u koje ne zalaziš baš kao turista da vidiš tamo šta ima. Podsjeća malo ni serijal što je na B92, ono predgrađe. Da, predgrađe podsjeća, ima malo tih momenata i Marka Žvaka dokumentarizma. Znači sve te stvari koje možda i ne bi voleo da saznaš, ali on ih jako onako zanimljivo opisuje. Je li ima nešto o Grafinom Mirijevu? Ima, naravno. Ja ne znam da li ima o svim Mirijevima koji postoje, pošto postoje, ja mislim, 5 Mirijeva, ne znam koje je Grafino. Dva, valjda. Njegovo je originalno Mirijevo. Ne znam, Vlada često kaže da je Mirijevo 14. Ne. No ima 60 sigurno. Ne, ali, znaš, kao najviše volim prvi deo.
Postoje, naravno, uz svaki tekst o tom kraju i fotografije tog kraja, isto su slikane na nejedan onako, kako bih rekao, način da ti predstavlja neke detalje sa margine iz tog grada, razni grafiti koji su poznati u tom gradu, razne, ne znam ja sad, fasade koje su toliko oronule da su postale poznate, neki budžaci koje znaju samo ljudi iz tih delova. Štekovi, da. Štekovi i tako da, bravo, štekovi, to je to. Naravno, ovaj autor nije iz svih delova grada i on je u sve delove grada išao kao turista i to je ono što je zanimljivo. Profil je za kratko vreme, zato što je tako zanimljivo napisan, stekao dosta... Kako mu zove profil? Trash turizam. Sad ću odmah da zapratim. Nisam čuo, moram da priznam. Pa evo, ja vam otkrivam nove stvari. Voleo bih da, hvala legendu. Voleo bih da i ova knjiga isto doživi neki oprah efekat. To je naša verzija ovog onog leskovačkog koje ima po gradu. Pa jeste, s tim što je taj leskovački nešto je zamro u nekom jeste, trenutku. Jeste, on je više onako na te neke lepe priče, zanimljive, da, fokusiran. Da, da. Nije kao baš na te lokacije, da. Ovaj, da, ali... Jako zanimljivo. Da ima, jel tražiš svoj kraj? Ne tražim svoj kraj, nego zanimljivo što ti koji si iz kruga dvojke i čitaš i o drugim krajevima. Pa nemam ja problem i da postoje drugi krajevi Beograda. I drugi ljudi. To. Još uvek, da. Da, i ja sam isto, nisam ja se rodio u krugu dvojke, znaš. Evo, potražio sam i ja ovde Banovo Brdo, Čukarička Padina, Vidikovac, znaš, došao sam i ja, imam i ja neke korene, ali... Međutim, običnim ljudima. Da, tako da, eto, to je, evo, Mirjevo 2, vidiš, verovatno ima i Mirjevo 1. Vidi Zemun, čoveče, što se... Vidi, ovo otkriva sad na licu mesta. Oduševljava se. Nemoj, kupi knjigu, nemoj da listaš tu besplatno. Nemoj da Instagram, nego stvarno, podrži. Čovek je ima pravo... Blokiraj ga sad. Ovde imaš i fotografije koje nemaš u samom Instagramu. U redu, u redu. Znači, super je stvar, potražite, ostavit ćemo link. Okej. Okay. I idemo sada na ostalo. Jesi ti beše imala neku knjigu? Nisam, ovog puta nisam. Možemo na ostalo, ja ću da ostavim opet stripove za sledeći put. Okej, okay, ajde. Da, jako mi smiješ što ovi tabli donosiš već četvrti da, ukolo, podcast i nikako... Svaki put je sve veći, kako se zove, spisak stripova, ali nema veze, pričat ćemo sledeći put malo opširnije. Dobro. A možemo da pređemo na svaštaru. Ajde. Ajmo svaštarica. Ko šta ima? Da, ajde, ja mogu krenem. Ja sam na leto, jako je poznat kanal, zapravo samo što ja do sad nisam naletao na njega i nisam gledao bukvalno ništa sa njega i onda kad sam ga otkrio, bukvalno nisam mogao da prestanem ono da gledam. Zove se... Balkan Info. Skoro. I ovdje ima dosta bizarnih likova, samo na malo drugačiji način. Zove se kanal Soft White Underbelly. Što mi je poznato? To je lik i režiser, inače Mark Laita se zove, i on je pokrenuo taj kanal, ima ga na YouTube-u, Facebooku, svim društvenim mrežama. On praktično pravi dokumentarce, vide koji su tako otprilike, često su oko pola sata, ali budu i duži, budu i kraći, zavisno od sagovornika. I on isključivo priča sa ljudima sa margine, znači u Americi, ali... sve ono što može da ti padne na pamet od ljudi koji su izgubili kuće zbog kredita, preko ljudi koji su narkomani, zavisnici od najrazličitih droga, preko, ne znam, seks radnica i radnika do, bukvalno, znači ne postoji, taj neki ono nivo neke margine koju nije dotakao, znači pa do, ne znam, ono domino dama koje se time profesionalno bave, pa do čak i ljudi koji imaju neke čudne bolesti neobične ili imaju neke defekte fizičke, pa kao kako oni žive u svetu koji je takav kakav je, ako je onako skockan po meri nekog prosečnog čoveka. I jako je, neverovatno je da čuješ iz usta tih ljudi kako izgleda njihov život, pošto dosta je fokusiran kad su recimo narkomani i zavisnici, dosta je fokusiran na taj deo grada u LA-u koji se zove Skid Row, gde žive ono kao... Znamo za taj kraj zbog benda. Da, to je znači jedan ogroman deo LA-a zapravo gde žive beskućnici. Favela. Favela praktično, da.
I on često priča sa tim ljudima i sad jako je potresno kad vidiš da ti ljudi i ono, kad pokušaju da se izvuku iz svega toga, često se desi da nekim spletom okolnosti samo društvo ih odbaci ili nekako ih natera da se vrate opet na staro, znači nemaju podršku kad žele da se izvuku iz takvih nekih stvari, nemaju neku podršku nadležnih, podršku društva, običnih ljudi na kraju krajeva, tako da ima baš gomila materijala na njegovim kanalima, jer on to radi već ono, mislim, od 2017. ili 16. možda čak, baš je dosta toga snimio i baš je sve živopisno. A čekaj, tematske su epizode, znači sad je epizode o životu, recimo, narkomana ili šara ide po krajevima, kako? Ne, on ima, uglavnom ti imaš samo osobu u video, koja sedi i priča, razgovaraju, znači u formi intervjua i on postavlja... A po jednu osobu, znači? Da, ili bude po dve, recimo sad, nedavno sam pogledao epizodu gde je njih dvoje koji su pari, koji su navučeni na ko zna sve koje droge i pričaju o pokušajima da se izvuku iz toga, koliko puta su išli na rehabilitaciju. On koji je u fazonu da ne želi da izađe iz toga, ona koja želi da izađe iz toga i on koji nju stalno vraća na taj stari put, pa kao postoji tu i odnos između njih gde oni pred kamerama razgovaraju o tome. Teške su priče, uglavnom nije kao ono zezanje, osim kad su u pitanju te neke stvari, tipa ta domino dama koja baš otvoreno priča o svemu, pa sad tu imaš malo i taj otklon što je to, jeste kao margina, ali nije margina u smislu da je ona naučena na sad neki dop ili ne znam šta, ili je beskućnica, nego prosto se susreće sa najrazličitijim ljudima koji traže od nje najbizarnije stvari i sad ona kad priča o tome to bude malo i onako zabavno, nije samo kao skroz ozbiljna priča. A čekaj, ali ceo video kao njihov razgovor imaš kao neke pokrivalice? Uglavnom je razgovor. Uglavnom je razgovor, mislim, bar ovaj deo, ove video koje sam ja gledao, pogledao sam jedno 20-ak, uglavnom to bude razgovor i vidim da je tu sad sa jedne strane malo i njega doživljavaju onako na različite načine, mislim, to što radi. Jedni su u fazonu da on kao baš ono u najdelikatnije probleme američkog društva ubada i ukazuje, a sa druge strane imaš i ove koji kao u fazonu ti eksploatišeš te ljude da bi zaradio na njima, što zapravo i nije tačno, zato što često se desi da on ima u okviru videa neku akciju, ako neko ima neki problem i želi da, ne znam, prikupi pare za taj problem da ga reši, ako su mu potrebne pare, ako je to rešenje problema, oni tu objave kampanju na nekom fundraising sajtu. Koristi platformu i da im pomogne, tako da ali generalno je onako prilično dobro on vodi te intervjue, a zapravo čini mi se da nije ni samo vođenje intervjua toliko vešto, koliko je on verovatno već pre razgovora njih otvorio i napravio odnos sa njima i kad oni sednu da pričaju, to je već gotova priča, znači oni su došli tu da istresu ono svoju dušu i život u tih 30 minuta i oni to i urade, onako baš je, mislim, nije baš da gledaš ono bilo kad, jer stvarno budu i teške priče, ali mnogo je dobar kanal, stvarno, baš sam razmišljao da li bi ovde neko mogu nešto slično da napravi, ali ovo je baš ono prilično ozbiljna stvar. Poludilo. Oćeš ti? Nemam. A da, okej. Nemam. Oćeš ti? Hajde, pripri slobodno. Ne, ja sam, nemam nešto specijalno posebno da ispričam, ali ako ste u fazonu do it yourself videa i posebno te neke reciklaže starog namešta ili nekih stvari koje mogu da se iskoriste na drugi način. Otkrila sam neku ženu nedavno na Instagramu, ima i svoj YouTube kanal, zove se Ženeva Van Der Zel. Naša ili strana? Strana. I ona zapravo sad je već do te mere razvila taj svoj kao biznis da ona sad drugim ljudima pravi te stvari.
Mene generalno jako loži to sad da kao s rukama praviš te neke stvari. Da radim nešto s rukama. Da, zato što sam u posljednjih par godina imala zaista momente u kojima imam iskrenu želju da pravim nešto s rukama. Znači, ne interesuje me čak i da gledam, ne interesuje me da idem da šetam, da jedem, da ovo, da ono, nije mi da tipa kuvam. Tipa poput vajanje ili to napraviš fotelju? Da napravim fotelju. Ili tipa ona sad koristi te neke kao vaze ili saksije od kojih pravi te neke stolove, pa onda to gletuje, pa šmirgla, pa farba. Ja bukvalno ono samo što i bale. Jer stvarno bih volila, nego sad i u stanu u kojem sam, nemam prostor, niti imam terasu, pa makar na terasu na terasi da pravim sranje. To bi i od betona pravi, jel? Da. Tako mislim, moraš da naučiš da beton praviš. Pa pazi, mislim, kao i svaki ono do it yourself video, oni to snimaju tako da deluje užasno lako. Mislim, i imaju, i naravno kad imaš dobar alat koji je često i vrlo skup, da ti možeš sam da bukvalno, ti gledaš onda kako žena sama uzme i istapacira fotelju, ali kao to načelno nije teško, oguliš je skroz, kupiš nov sunđer i onda ga samo heftaš zajedno sa onim novom tkaninom, ali... Mislim da je malo teže od toga. Pa, delo je da nije. Kad mislim. Oni to urade u video, kad meni, ali, što nima alat, meni je ono ludilo, su mi skakali vide kad ono, tu su glavom tako negde u Indiji, recimo, kad ono lik uzme jednu motku i ono iskopa rupe, stavi opek i napravi ludilo bazen, ono... Ili neku kućicu, su kao za kućiće od trske, ja sam u fazonu, gde je ovaj čovek, da idem da se igram sa njim. Mene posebno u poslednje vreme nerviraju ti neki likovi koji kao spremaju neki mačo likovi koji spremaju hranu u prirodi. I sve to kao ono u fazonu. Sve ako naš uzme 3 kila mesa ako lupi ga u kamen i onda drneš. I ti onda shvatiš kao, sve to kao deluje lepo kad on to radi, a zapravo ti shvatiš, brate, ovaj lik je morao kamion stvari da doveze ovu šumu da bi sve ovo radio, jer kao on tu izvadi ovo, izvadi ono, ima neku posudu, držne, daj. I na kraju to uopšte nije kao, znaš, spontano nekako i prirodno, nego kao, znaš... Kao Bear Grylls koji svaki... Premisa svakog videa Bear Grylls je da imaš neki ludilo Rambo nož sa sobom. Jeste, ok, šta ko padne bez ičega, šta onda radi? Ja sam baš, kad si to pomenuo, videla skoro nekog lika, iskočio mi video, znači lik je pored nekog vodopada. I on ima tu neki kao mali štekić i sad ribu je isekao i to je na kamenu. Onda u nekoj rupi je upalio vatru i onda je našao kamen koji je kao tanak i ravan. Ja sam u fazonu, pa jebi ga, brate, mislim, ono, u šumi da provedem 5 dana da nađemo ovakvu ploču kamenu. I onda on tu, ovako nožen, kao pravi od tikvica, pa jeste, onda šargarepica. Jeste, ono, sitno, pa onda stavi ribu na taj kamen. Pa, na kamen. Su naši preci, vi nesete u pećinama kad su žele. Brate, znači ima i sosiće, pa malo ruzmarin, pa limun, pa ovo, pa ono, bolja kažemo, klopa nego ja na gajbi kad spremam, mislim. Alat, u alatu je ne, znaš, ono, mislim, znaš, to je sve nešto što on mora da kupi u nekom fancy marketu, verovatno. Ali nije, mislim, to je kamen, on je u prirodi. Ne, ne, kamen, da, nego sastojci. Malik, džida, bre. Često preteraju sa tim sastojcima. Ali nisu ni sastojci bili. Izdeljao je kamen. Mislim, dosta je tu bilo neke nane, ruzmarina, sve to, valjda u toj, ako si u toj šumetini, valjda možda nađeš. Ma je, saksije sa sobom, 100%. Ma ali da. Mislim, to je više kao neki quest da ti odeš da nađeš sve sastojke, pa jeste, da. Nego da sad ne, spremiš. To ti je samo snimljeno, lepo, jeste, da. Dinamično, ti uživaš u... Moram samo da kažem još nešto. Ubio me, kad je ovako stavio neko lonče i kao pada kišnica i onda je stavio tu kišnicu u džezu i kao skuvao tursku kafu i onda ovako se opored i kao pije i gleda u vodu. Ali neki frajer ću sve to. Ma nisam ni primetila, zato što toliko ispršta s tom hranom da nisam ni primetila kako izgleda frajer. Ima i nekih neki azerbejdžanski fotograf koji to radi, kao on, kažem, nije neki frajer, ali ima tih nekih sa nekim bradicama, ono, onaj man bun i to, pa kao sve su seksi i to, ali sve skoro su onako mačo i sirovi, znaš, i onda kao oni ti to spremaju. Povratak prirodi. Ali pritom spremaju tu hranu, brate, ja sam u fazonu, ovo nije baš ni higijenski često kako oni to spremaju. Ma to je sve razmena bakterije u prirodi. Samo izgleda tako sirovo, znaš, i ono kao na dekanu. Čekaj, pa sad smo došli do toga da ti jako to loži, do toga da si se jako iznervirao. Znači, okej da tapaciraš sam fotelju. Naravno, drugo, nego, ali ovo je drugo. Stvarno divljina, Maki, mislim, on sprema najekskluzivniji ono fine dining otprilike. Jeste, da, na kamenčugi, mislim, naš, malo sam u fazonu, kako, brate, baš ne, sve. Ne, Mara, džida, kao Liver King što je bio, znate za Liver King? Da, da. Liver pa King se otkrilo da je ono... Sve vreme bio prevarant.
prevarant. On prevarant. Je kao lik koji je sve vreme jeo samo džigericu, samo jetru, to je džigerica, i kao od toga je bio nagruvan i sve vreme je to kao apelovao na druge da jedu samo džigericu, ti vidiš, i na kraju se ispostavilo sve vreme steroidi. Ko sve vreme se gruva steroidima. Ali na bazi džigerice. Ali u džigerice steroidima. Ti nije... vidiš kod njega da je on na steroidima, ali ne, uporno lik fura priču kao ne, ovo je sve od džigerice. E pa, samo da ne bude nepravedno, ova Ženeva, moja riba, znači ona nije prevarantkinja. Ne, nisam. Ona stvarno radi i mnogo lepo radi i uopšte to ne izgleda komplikovano. Ne kažem ja ni za ove u šumi da su prevaranti, da. Nego samo džidanje. Da, malo je to, znaš. A ovo delo je da ti kad to gledaš možeš sam, da naučiš kako da kapaciraš. Ja hoću stvarno da probam da napravim sama taj stočić, zato što od uvek, postoje sad ti neki kao coffee tables iz nekih oblika, razumeš? Ja to ne znam da ima da se kupi, a pretpostavljam i ako ima da se negde kupi, da je odvratno skupo. A jel ti iskaču, oni vide kad reče coffee tables, one kao za, mislim da se zovu wood spinning ili tako nešto, gde je glavni alat koji imaju je mašina koja jako brzo i jako vrti šta god nakačiš na nju, kao stega, ali stega koja vrti sve vreme. I onda on uzme neku pančinu nađe, koja je potpuno iščupana iz zemlje sa sve korenjem, malte ne, nakači celu tu pančinu na stegu, krene da vrti i onda vadi ove dletalice, da, ne, i, tako onda, zove. I onda oblikuje. Postepeno, mic po mic, kao oblikuje tu nereprezentativno pančugu u, na primjer, coffee table. Ili u čačkalicu. Pa da, na kraju ispadne nešto što ti u životu ne treba. Časa nekad. Imam času. A gledala sam i te panjeve, kako sad popunjavaju te rupe sa nekim kao vodenim, to je u stvari to je neki lak u stvari koji kad se osuši, ima, to je kao epoksi, epoksi. Vidiš to je lepo. Fora, društvene mreže tebe očigledno principiraju kao jako mačo muškarca. Jer recimo mene bombarduju samo knjigama i nekim kuvanjem, a tebe to drvodelja i ostalo. Si odvratan intelektualac. Ali on ima još naučar još. Ovo u startu, znači nije namenjeno tome da ti kažeš, sad ću ja da vrtim panj. Pa da, baš neću. Nego je samo za smirivanje. Jeste, da, to su kanali gde ti gledaš da se neko drugi muči. Znači, jeste, nervozno, znači. Ima i tih kanala koji samo kače slike, ni slike, ove snimke, gde imaš onu presu neku veliku koja uništi nešto, kao samo ga spljeska. Što bi to gledao? On je metalac. Smirivanja. To umirujući delo je posle nekog vremena... To je zato što si igrao Mortal Kombat kad si bio mali. Znači, vidiš tu agresiju da mora da izbije negde. Poslaću ti linkove, vidjet ćeš ima da dođeš sljedeći popkast ovde preporođena. Da. Ne, ako hoćeš mi pošalješ da napravimo još neki stočić može. Ne, samo nešto kažemo da skrenemo ljudima pažnju na taj kanal. Ti i ja to volimo da gledamo. Zove se lik Shaba Says na Instagramu. Da. To je... Video sam, ovo je Britanac. Kazi o po! To je lik koji komentariše tuđe... Jao, to se... Bogataške video, da. Jedan sam vozio, ne znam, imali smo neku tribinu i vi ste pozadi ono to puštali. Ja onako, to mi je toliko bilo iritantno jer ne kapiram šta se dešava i ne mogu da gledam jer vozim. A vi umirate ga najbolje. A vi umirate od smeha, da, tako da je to baš trauma moja. Kazi o da Pavo... da, on je baš onako eksplodirao za kratko vreme, stekao milione pratilaca i koncept mu je da samo komentariše te neke idiotske bogataške videe sa društvenih mreža. Čak nisu ni bogataški, nego su to videi kako da ti dom izgleda bogato. Jeste. Znači ti nisi milioner, nego kao bukvalno džidaš. Pazi, ima i ovo kao, sad je okačio pre neki dan video gde je kao snimljena neka prodavnica u Dubaju ili tako u Abu Dhabiju, da prodavnica gde prodaju bukvalno japanke od $1,600 koje izgledaju kao bilo koje japanke, ali prodavnica je takva da lik uzima japanke u crnim onim celofanskim rukavicama i pokazuje ti ovako japanku, ono prstom prolazi preko nje, pa ovako stiska da ti vidiš ono teksturu. Ne smeš ti da pipneš. Da, znaš ti koja je to prezentacija, ti si u fazonu, brate, šta radiš, jebote, ovo je papuča obična, znaš. Tako je. I imaš takve videe, ono, koje on komentariše. A najveća poslastica mu je da komentariše ljude koji restokuju ice, kao...
led. Toliko dobro, da. Zato što kao, mislim, stvarno ti nisi ni znao da postoje budaletine koje sad čuvaju led u različitim oblicima sa različitim ne, prvo, sranjima. Ne, ljudi imaju... Čekaj, ja isim, ljudi imaju... Rewind, rewind. Ko šta led sa led? Za koktele, za dobro. Razne. Znači, znaš kako postoji ono za led? Imaš ono što imaš kući, staviš 10 kockica leda i zamrzneš. Ljudi, zamisli ljude koji imaju tipa kutije. 2 ili 3 frižidera samo za to u kući. Znači, šta, neki su OCD likovi, traže ne, savršenu kockicu. Samo su mnogo bogati i hoće, na primjer, i to da imaju. I sad kao imaš u tom frižideru jednom hladnjaku, to jest imaš... po oblicima, imaš četvrta sila. Imaš zvezdice, loptice, ogromne kocke, male kocke, imaš sa limunom, sa limetom. Ima i OCD-a, upravo si ti, ima i OCD-a. Da, ima i OCD-a, da. Imaš onda, ne znam, te ledene kocke sa limunom, sa jagodom, sa ovim voćem, sa onim voćem. I to ti ljudi snimaju i hvale se kako da, imaju. Da, da. I oni sada, nije dovoljno samo što oni imaju to sada od tim modlama, nego oni sada iz tih modli pakuju u posebne kutije, tako da sad postoji kutije u kojoj su samo modli, kocke leda od modli u obliku zvezde, ovde su srca i ovaj to komentariše non stop, razumeš? Takvi likovi bi ozbiljne batine dobili 90-ih u Srbiji da su oživjeli. Ali najsmešnije je kad on kaže kao ovaj, stavljaju ovaj, te različite oblike i boje u različite kutije. Ne sme because da bude, you're not an animal. Ne sme da bude u istoj kutiji, kao mi nemašemo led, nismo i životinje. Tako da je baš ono, jako je zabavan lik. Jer kao sve te, ja za gomilu tih videa uopšte nisam znao da postoje, mislim, jer stvarno ima retardirane stvari koje on kad komentariše to, on stalno potencira to kao, ovaj, ti ovo ne možeš da uradiš zato što si siromašan, jadan, da, i jadan. Što si jadan. I primetio sam da mu je posebna poslastica da komentariše kad neko ima nešto u bež boj. Tako je. It's beige, so it must be rich. Da, imate neke svoje fraze i reči koje koristi često i to povo. Jeste, ali sećate se kad je imao radio je neki video i onda u jednom trenutku iznenađenje bilo i onda kao, Ice Cube, znači bukvalno i njemu je ono poslastica da to vidi. Da, uglavnom, jako je zabavno lik i mislim... Eto, to je dobra preporuka za da. Insta. Posle nekog vremena postane ti malo, znaš, ono da. I dosadno da gledaš, ali u početku je baš zabavno. Dobre, Šone, gledaj, ne ove teške ljudske priče, što si pogledao 20 epizoda, ljudi sa margine. Jeste, da, kombinujem sve i svašta. Da, ti baš imaš zanimljiv ukus. E, ja bih spomenuo jedan projekat našeg ljutog suparnika, Galeba. On ima sada jedan novi projekat i nas trojice smo, ti nisi bila tada u Beogradu, mi smo bili na... premijeri njegovog videa. Promocije, da. New Balkan Cuisine, on to hoće da napravi 6 videa u ovoj sezoni koji su vezani za kulinarstvo, fine dining, ali da isto tako kroz njih provuče u svakoj epizodi po jednu namirnicu. Tako da na YouTube-u, na njegovom kanalu imate prvi video koji smo mi onda gledali, koji se odnosi na sir. I na jako dobar način, on hoće da sad snimi u toj prvoj sezoni i traži sponzor i nadam se da će naći sponzor, bi bilo lepo da se to snimi. Hoće da ima epizodu o maslinovom ulju, zaboravio sam šta je rekao, da li beše još i u tartufama ili ne znam šta je još, pečurke generalno. Ova prva epizoda je o sirevima i baš onako gledam, jako je to lepo snimljeno i sve vreme gledam kako mi se jedu neki sirevi. Onako baš je postigo taj efekt, jer... počinje sve u restoranu gde kao priča sa kuvarima kako spremaju neka jela i onda oni, njih jedan čovjek koji je neki od selektora valjda nekog festivala, sajmova sireva im daje bukvalno neke dojeve gde u Srbiji, Bosni, u Hrvatskoj gde su najbolji sirevi i onda oni idu na road trip na te po Balkanu, na te konkretne ta domaćinstva i onda mi na licu mesta vidimo ono, kako se prave i saznamo mnogo toga je stvarno i kajmak, nije samo sir i kajmak, da, kod neke bake na rudniku su otišli. Voleo bih da znam, ovaj, ako neko gleda ovaj, iz Galebove produkcije gde je završio taj kajmak od ove bakute sa rudnika, pošto na kraju ga nisam vidio ni u jednom jelu. Eto, da, ko je pojao kajmak? Ko ima masne brkove kasnije da, u snimanju. Da. Da, tako da jako je zanimljivo, jer mislim da ne znamo mnogo toga i onda negde vidiš i čuješ da neke vrste sireva, a i vidiš kako izgledaju ta neka domaćinstva, te neke farme i mene baš onako zaintrigiralo, baš bih volao da odem kad budem ja išao na neki road trip i da postim neko od tih domaćinstava, jer onako vrlo lepa i zanimljiva priča i eto, nadam se da će izgurati u svoj nameri. Eto, i to je isto kao ovo u šumi, mešavina odakle potiče sve i fine dininga, samo nije tako baš kao plastično, da, nego je lepo, road trip imaš. Road trip i onda oni pokupe te sireve
napravi taj kajmak i onda... Onda dođu u restoran. Dođu u restoran i onda smišljaju kako ovi sir do, sa čim da ga pomešaju, ali da, što kažeš, kajmak je izbačen u montaži ili ga neko pojeo. Može ga Galeo pojeo usput. Dobro, svakako čestitke na novom projektu, to je baš lepa stvar koju su pokrenuli i drugačija, mislim da je ozbiljna stvar, nije kao klasičan samo podcast, baš je velike zalaze. Jeste da, dokumentaristički onako, tako da... Pokrećemo mi da pokrenemo neki dokumentarni projekat. Dokumentarni? Pa ili neki projekat. Ja mislim da mogli bismo. Stvarno je red, je Galeb, znači kida, on će da ima ceo svoj TV kanal sada. Mislim, mogli bismo raditi, svi ćemo raditi za Galebu u nekom trenutku. A mogli bi ljudi da nam pišu malo u komentarima šta bi volili, na primjer, od nas da vide, a? Šta mislite o tome? Ali da se ipak kontrolišu. Da, molim vas, znači u skladu sa mogućnostima i mentalnim zdravljem vašim i našim. To drugo je ključno, mislim. Nemojte da se sada ono raspadite, nego malo logično. Da, nemojte na šalje tu šumu da spremamo mesinu na kamenju. Znači, mi tražimo od ljudi neku genijalnu ideju koja će umije se bogati. Ja, da bude jeftino da se izvede. Naravno, i da se ne cimamo mnogo. Ovo njegovo nije jeftino uopšte. Ne, ovo naše, mora bude jeftino. Mora bude naše jeftino. To, da idem u Bosnu da gledam neki sir, ne, neki mi sir donesu ovde, pa ću ja da... Pa ću ja da gledam, da. Da, da. To je možda da jedemo u podcastu. Da, ja bih mnogo volela da možemo da jedemo u podcastu. Na tragu smo nečega. Ja mislim da ljudi ne vole da gledaju druge ljude kako to jedu. To samo ti misliš. Imaš YouTube kanala posvećenih tome kako ljudi jedu. Ma dobro, ljudi samo jedu. Ljudi imaju razne fetiše, ja to ne sporim. Pričamo fetiš. Ne, pričamo OnlyFansu, nego YouTube. Ja bih, sad kad to kažeš, ja bih stvarno volela da jedem u nekom podcastu, ali ne znam šta radimo dok jedemo. Ali ti bi bilo jako zanimljivo, ljudi ne znaju, da mogu zamisliti, ti si toliko ushićen i toliko vrištiš od sreće kad probaš neka razna jela, tako da bi to bilo zabavno. Možemo da jedemo stvari za koje nemamo pojma šta su. Može. Ali kako, to je kratko. Ja imam holesterol. Pa izleči ga do početka. Ok, tebi ćemo... Imaš sad na moru, ajde, jedi neku ribu. Tebi ćemo nešto bez holesterola, ok. Dobro. Dogovoreno, ništa. To je sve za ovaj podcast, ja smo sve rekli. Ja mislim da jeste. Moj i previše. I opet smo 3 sata, idemo od Srbija. Dobre. Ljudi, hvala vam na praćenju, hvala vam na subscribe-ovima, hvala vam na Patreonima i tako dalje. Jeste, mi radimo tokom jula. Uživajte u ovim lepim letnim danima. Bilo je komentara da idemo na pauzu, u avgustu će biti pauza, radimo još. U julu radimo. Ja odu na more, tako da vidimo se. Imamo još jedan podcast. Još jedan podcast, još par podcasta, onda u avgustu malo odmaramo. Yes. Ćao ljudi. Ćao.